Vukizam je nepriznata vera u kojoj pretežno veruju deca. Samo bila fora što smo mi to slikali, jel te, na groblju. Otkad smo nas dvoje zajedno smo obišli 16 država. Ko bi mogao da pozovem da je cool? A ona, nemam pojma, kao, kažu da je do jaja, ali nemam pojma, ono, riba deluje baš ono zlo. Ja mislim da je ljudima ova veza bila najneočekivanija veza. Ikad. Mi dolazimo na aerodrom, taman stigli. Kaže Janko, brate, ja mogu slično on tamo. Brate, nema me zajebavati. Ja kapiram, on ozbiljen. Jer ako imaš pasuš? Nemam, brate. Uhapsili su te u Crnoj Gori. Okri se k meni kaže, vama gde su dokumenti, ja odavde govorim, mogu da trknem za 2 minuta. Malo pre si spomenula Barbie, kako ti je sad mišljenje? Ne bi postojala da ja nisam isprozivao. Ali ona samo gazi, rešeta, brate, samo pa, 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 pa. Kad sam ti upisao broj prvi put, ja nisam, bio sam u fazonu, ja možda sigurno imam disleksiju, to sam skapirao. Mislim, ne kao zvaničnik, Kjeva mi kaže, aj bre, ne seri, šta god ja kažem, znaš ono kad ti okay, Kjeva kaže, da. Kažeš Kjevi, jo mama, znaš ono kad sam mi mali, pa aj bre, ne lupetaj kao ne seri. Ali brate, me mnogo zanima, zašto tvoje kao šta god internet ime zove Uki ku, čemu ku? Kao nikad ti to nisam rekla. Ne, čemu fucking ku, znaš ono kad sam mi upisana. U, kao kurac. U, Q i to, tako me ljudi, ali to nisi ti jedini, to ljudi rade. U kiku napišu U, Q, I. I onda K, U. Tako ti ja, what tako si mi opisao, ne ogledaš. Ne, u kiku. Ne, kako ti to nikad nisam nikad rekla? Nikad mi nisi rekla, to je malo zanima. Brate, Q, K, U, kabla runa, inicijali. A rođena u Hrvatskoj, respekt. Realno. Kao baš je jako, a slušaj foru. Koliko je prosto, ali je toliko zapravo prosto. Legendarno ili kiku. A slušaj foru, u kiku se čita i od pozadi u kiku. Napiši u kik u i pročitaj ga nazad isto u kiku. Kuki u. Nije, evo, aj napiši, aj napiši. Napiši. I to znaš ko je to provalio? Klinci. Klinci su to provalio, ja isto nisam to znala. Tek posle jednog godinu i po dana meni neko na story napiši, je kao u kiku išći da u kiku. I ja ovog stala. I krenula pišem kao da proverim. Ne napiši. Ljudi imaju pogrešano na... Pogrešno mišljenje, misconception o tebi, ali ti si tako zapravo vesela i cool i otvorena i kad ti ljudi vide, meni stalno ljudi pitaju kao, no brate, kao ono, ok, kusana, demon. Da, kao demon. Pituju me da li u sekti, ja rekao, brate, ba, nije, valjda nije, jebu, mater, valjda nije, ali nisu mi nikad pitao zvanično. Ali, brate, ja sam... koliko znam nisam. Još. Valjda nisam. Pijem neku krv, brate, ono, to antibiotik jebote. Pušim cimi, pijem krv. Da, zavis koji je to kombo. Ali, a prošlo malo ta era, ono, da te ljudi sad kao... Mislim yes. Su prestali da te provezuju. A, brate, aha. Svakog čuda 3 dana dosta, bukvalno. Da. Dobro, moje traje 33, ali... Šta? Okay. Pa, figurativno, kao to je malo duže trajalo, 3 dana. Šta su bile te izjave, ono, kao priziva nešto u onim šumama, brate? Joj, to je brate. Počelo to je tako što je... To je bilo pre 3 godine još. Da. To je počelo zapravo tako što je neko random dete, baš dete debil, onako, prekrilo se ćebetom, stavilo moju sliku kao, uopšte me čak dete ni negotivi, razumeš, baš, ja mislim da je čak baš inteligentno i telo da mi napakuje sranje. Prank, I, bukvalno prankuju Unu, u seri se Uni u život. I ništa, krenulo se klanja i nešto da pali, da li ikon ili šta već. I samo su mene, zapravo, neki sveštenik ili pop, šta je već, je to video i sad on nema pojma ni ko sam ja, samo je skonto da sam ja neko ko je naturo to dete to da radi. I on je to javno ispričao kao udata za srpskog pevača, nisam udat kakvog pevača, znači niđe veze. Da, da. I tu su onda novine oplele po meni, a ja ono, samo se probudila i kao saznala da teram decu. Čekaj, da to je do te mere otišlo ono da, sećam se da je na Wikipediji fazom bilo ukizam, ono kao da, i vera, cijela Bože. Čekaj, ukizam je postojalo kao pojam na Wikipediji. Da, postoji, Zamisli lika koji se iscimo kao, šta da radim, brate, danas? Kao radi samo za Wikipediju. Te vre, jebem ti sve. Ukizam, evo. Ukizam da, je... Da, meni to bilo sve što sam videla da su ljudi baš digli prašinjedu. Ukizam je nepriznata vera u kojoj pretežno veruju deca, tačnije veruju Unu Kabler, poznatu TikTokerku. Za ovu veru se sumnja da je znatno proširena na balkanskom području, ali Lem, i šire. Majko. Je to verifikovano od Googla baš, kao stoji kočlanak? Ne, ovo nije Wikipedia, ovo je... A ima i Vukajlija Ukizam. Ja, kapiraš, ja se budim i samo to saznem. Nijotkuda. Niti sam ja ikad neku versku konotaciju, ništa. Samo eto zato što sam istetovirana. Kako jesam i kao ljudi se to povezali. Da, ja sećam da smo i mi napravili fazon ono klip kao molimo se, nešto, držimo se za ruku. I... To se sećam, da. I Branko. I Branko, da. To, meni Branko kaže, Mauna, cool, brate, ono, najnormalnije. Ne znam što je ovako prozivaju. Ma to je samo random. Prvi dan, ono ja mislim kad smo se upoznali uopšte prije jedno 2-3 godine. Ja dolazim, ja ne znam da je taj stan nebitno, neki manji stan smo dolazili. Ulazim, kao sve cool, upoznajem se s ljudima, odmah desno skrećem krevet,
ti bleješ ovako sa dvije zmije, šta je već, tarantula, gušter, i ima, brate, vrt, ono, bleje ovako, spika s njima, znači, ja rekao, da, da, normalno je, brate, verite. A dobro, da, ljudi su to povezali zbog tetovaža, zbog zmija. Ovaj, i šta još, da, i bilo je, pa, jel te, moje famozno slikanje koje se desilo, pravili smo kao ona meduza, mitsko biće, mislim, niđe veze sa, i mi smo to pravili, sad je samo bila fora što smo mi to slikali, jel te, na groblju, i mi smo tamo otišli, ta riba koja je slikala, ti si sebe namestila, brate. Pa, otprilike. Ne, tu je kao krenula priča i onda je samo nekom detetu kvrcnulo, ajde da ga nabijemo još jače, onako. Ali dobro, ti samo izlaš kao klasičan onaj... sektaš. Ne. Ali je dobro, ako nas je stereotip kao ono, imaš se to važe, ono, automatski kao, da, ti se narkoman ili sektaš, da. A znaš što je druga stvar? Izlaš kao ženski vilen u Disneyovim crtačima, onim starim. Zašto si sva onako oštra, zlobna, zlobna sa tetovažama, dugim loktima. Dori, ja to volim. Pa, volim ono satisfying zlo, znaš? Baš da, onako. Satisfying zlo. Oni vilen koji se uvijek ozumno, da, ono je cool. Na taj mi. Da, znam, jest. I ništa od toga krenulo fazom. Patuljaka. Znaš ona... Ona što ima one... Grdana. Ne, ona, ne. Čekaj, ne znam. Ona je ona, bre. Svaka veštica i svaka. Crna ružica, ona što postaju zmaj. Znaš ona? Pa to ti je što glumi Angelina Jolie? To je Grdana. Da! Pa to je Grdana. Ne, pa ne znam kako se Grdana, kaže. Grdana, ja da, Grdana je moja ono... Kako si glumi, da je Grdana. Aha, hvala. Kako si neinteligentni. Znači sam tražila vodu, ali dobro, nije laž. Samo ne znaš da li Grdana je vod. Što mi je Kole prosledio iPad. Jeli, Grdana je dobra zapravo. Da objasnim. Neki mi pozvao, nemamo vodu. Pa u filmu da, ali... Mislim, ona je zla, ali dobra kao jer ona... Bukvalno ono, ima neka priča, njena backstory kao neko njeno dete. Da. Je li Adam spada u sedam patuljak? Ili? On Adam je jedan jedini patuljak. Ne, on se spojao s njih sedam ličnosti u njega jednog i on je izvukao se. Da, on je sedam patuljak. Ubacio bi foru, ali neću, ne smijem. Samo moram da se objasnim da me ne bi opet natakli zbog ovog groblja. Znači, mi smo prišli čoveku koji je čuvar tamo i rekli mu da radimo studentski projekat, objasnili mu meduze i on je rekao da lagano, kao ljudi su snimali spotove na groblju, kao snimaju se filmovi, razumeš? I mene su tu razapeli, kao da sam ko zna šta uradila, a riba čija ideja je bila za fotkanje, bilo fazon sam vam treba da se u pozdini vidi kamen i gde to u centru Beograda da nađeš i kao idemo tu, neće se videti ništa sad fokusirano, razumeš, niti se na slici vidi da je to tu, nego sam ja budala rekla da je to tu, jer sve kao inače kažem. A, mora, inače se ne bi ni skontalo, da. Tako da, eto, samo to da se objasnim, da me ne bi opet... Ma dobro. Sve izi. A voliš inače groblje? Imaš onako neku strast prema groblju kao blejiš? Znam da, tipa, ljudi ono imaju kao blej na groblju, napijaju se na groblju i to, ali kao bi blej. Pa da, toga ima. Nema, mislim... Šta pričaš, ja koliko puta sam bio i meni ljudi kažu, i Petra, ekipa mi je pričala kao da se blej na groblju kao park. Mi kad smo bili na Silbi kod Gaja, brate, na ostrovu, preti ljudi blej na groblju, to je kao normalno. Ne znam, rekao bi nešto, ali mislim da je to baš za bip. Ja sam prsu u glavi, sad što sam ti da kažem, ali ne. Ne, pa ne, gde blejiš na groblju, brate, s kim? Ne znam, ja pitam smokom. Tebe, otkud znaš. Nije, nego tamo na Silbi nemaju drugi park, jedino najšire polje groblje, burazi. Onda jebi ga, dete drugi da bleje, brate. Ja volimo Silbol, Gaj, jebi ga naš. Izvini, Gaj, brate. Dosta, menjamo temu. Ovo će se loše završiti. Kako ti uopšte upoznaješ Adama? Slušajte tu najjaču priču. Ovo me zanima. To je period kad smo blejali ono, ti, Branko... Ja sam tebi upoznao kod Adama. Da. Ali sam ja, pre sam Branka upoznala, ili tako? Ne, u istom danu, ja mislim. Ne, upoznala sam pre, kod vas smo mi blejali, ja sam prvo vas upoznala. A ta, ti si to je pe, kod vas sam ja došla, ako smo se upoznali. Ne, mislim da smo se upoznali, brate, baš u vašem stanu, ono da ste živjeli sa... Dorčulu. Da. A, jes, tu sam ja prvi put došla, to je bio onaj period kad smo mi stalno blejali. Da, sećam se. I vi, da li me Branko zvao, neko od vas, u fazonu je noća se bleji kod Adama. Ja sam mislila, to je neki matorac TikToka, zato što je bio Branac i meni to... Automatski neki matorac, ono, sedi dokon i snima za TikTok kao neki mator ili... Ja kao, dobro. I videla sam da se družio sa onom Barbie Afrikom. Razumiješ, ja sam to odmah podvukla debilčina. Evo ga, počelo opet, idemo, bif, buraz. Ja sam to podvukla da je debil, jer kao, s kim si takav, si razumeš? Poslijemo i o tome, ajde. A zapravo je Adam samo lik koji je sa svima dobar, ono... Dobar kao. Adam je dobra vila, bro. Dobar da, kao. Da. Šta znači to dobar kao? Pa, mislim, znam ja s kim je Adam dobar, s kim nije. U tom trenutku Adam je za javnost ja, dobar sa svima. Okay. Da, samo okay u fazonu cool. Da, čao, eto. Ono, nije lik da jede godinu. Taj je lik i ja sam mislila, oni se baš kad se druže i povezujemo, to je neki mator i debil, ono, bukvalno. I zove me Branko i kaže, ajde, ja kao, je li to onaj mator i debil koji se druži s tim i s tim? I on kao, pa da, nije mator kao 2000, to je. Ja kao, ma ne mogu da, na speakerfonu sam, stoji Adam i sluša, razumeš? Ja kao, ma ne
mogu da dolazim kod tog debila, isprozivala jadnog dečka, ni krivog, ni dužnog. On stoji i sluša onako. I još mi priča, danas kada sam pričala Branko, govorim pa na speakerphone si jakoma, boli me kurac. Tako je, mudri se. I kao, ajde, ajde, dođi. Ubila Branko dobro, ajde, ajde, dođem. I ja dođem i napijemo se, jadam i ja se zgotivimo. Kao nikad u životu. Čekaj, smo svi bili postali... na toj gajbi. Ne znam si ti bio, ali ti si bio sigurno i Branko. I bio je... Što ti si tako? Ne, znaš što je to bilo? To je bilo, ja i Branko smo par dana pre... Kućna žurka kod Adama, brate. Broz, ja sam se tu otkino. Imam snimki dalje u starom telefonu. Igli smo kolo, brate. E, taj da. Ja sam došla i zgotivila se mega s Adamom. Mi smo se napili i pričali celu noć samo nas dvoje. Da, da, sećam se. Pre toga je bilo... Da. Hand movement. Kako si rekao? Pa dobro. Dobro, to te važe. A dobro. E, ali da, bilo je tam, tada ja, sećam se da smo igrali kola, imam neke snimke, brate, imam neke slike iz kuhinje isto, sećam se. Toliko sam bio polupan to večer, brate. Čekaj, ja se nećeš što sam mislio tada. To bilo ono kad je Janko donio one ozbiljno štambilje, kad smo se svi isklesali. Ili to bilo poznano? Nije to bio Janko, ta. Šta su štambilje? Znaš što, znaš oni žigovi što imao? Znaš šta Janko imao ono ozbiljno žigove? Pa ili jeste to već? Znači bio Janko štambilj za firmu, pečat, ono pečat, pečat. Vi to zovete štambilj. Vi to u Hrvatskoj zovete štambilj. Pa štambilj. Kao štampa, ali bilj mi nijasno. Štambilj. Tebra je... Štambilj. Štambilj. Je pečat vrlo dovoljno. To veće, ja ne znam ko je izašao. A gde je štambilj? A gde je štambilj? Svaka osoba... Pa ja se sećam, mene si ti snimio ili neko? Svima je da lupo ozbiljno. Ja sam na polisu. Jeste, to je ta. Meni su oni došli u salon taj dan. Ja sam imala ovde fazon ozbiljno. Meni su došli u salon taj dan. Ako nađemo. Ako ima na čelu, svi su imali svuda. Da, to je to. Jebote. Ali ajde da je nešto random, nego piše svuda ozbiljno, ovako ozbiljno. Boras, daži. Sjećam se, došli mi salon. Oni njo. Da, to je bilo to veče, jebote, da. Kako je to bilo ludo. Ja ako nađemo ovaj snimak. Kako je to ludo, brate. Dobro, ali to je lepo doba je bilo, brate. Ono, yes. Kada je to bilo? Pre 3 godine, to je 2020. jebate. Da. Je li prošlo 3? Da. Zato je za vreme korone. 2020. To si me ti snimao, ja sam 21. imao. Ja sam ovako zastupio. A kako pre 20... Vidi mu da li nekako je lovo, neko možda uveliča. Ili, ne, ili početak 21. Jer zato što sam ja 19. krenula da snijam. Nema šanse da smo mi tako brzo zableli. Ja sam prvo solo snimala. Ja sam imao staru frizuru sigurno. Dimo si ti staru. Da, imam snimke tebe staru, Bože saču. To tako ne. Nisi ti. Ne, 21. 21. Ali bilo da. Je to da zanimljivo. Ono, tako se... da, eto, kako smo se upoznali. A tebi je Jana, drugarica iz srednje, to mi skoro rekli. Da, išlo zajedno u srednju školu. A slušaj da ovo, ne znam da ti ona to ikad rekla. E, ti znaš da mi smo bili u Vrnjačkoj banji na prošle godine na Love Festu. Odlazimo na neki after i tu je bila neka cela ekipa i bio moj najbolji drugar Aleksa, znaš Aleksa. Dobro. I, ovaj, i pričamo i blemo i sve normalno. I sad, ne znam šta, Jana baci neku foru, poklopi Aleksu i ja kažem, ne možeš tako prema mom drugaru, išli smo zajedno u vrtić, znamo se ono day one, isprdamo se. I ona kaže, a koji ste vi vrtić išli? I ja, mi su bili cirke i ja, mi su stvarno me pita. I ja je kažem, u Lipu na Dorčolu. I Riba kaže... Ja sam išao isti taj vrtić. Ja rekao, jesi si kurac moje važi. Da, ona ono. Je živjela na i ona mi kaže, jesam i ja mislio da me tovari, razumeš, da mi kaže, a jesam i ja, pokazujem da, Riba da. Slike. I rekao, ne seri, mi zajedno išli s njom u vrtić. To da, tvoje najbolje drugarice iz srednje. Da, seri, kako je svet mali. Gle sad najveću stvar od svega. Mi se vratimo iz banje, prolazi dan i kaže Aleksa, ej, ok, bacam te kući ili šta god, išli smo kolima i bili u kolima i, izvini, Jana baca Aleksu i mene kući i staje ispred zgrade na Dorčelu i ona kaže, uj, on kao stani ovdje, tu sam ja. I ona kaže, seri, kao, ovo je zgrada, Aleks ulazi u tu zgradu, ona kaže, ja sam živjela u ovoj zgradi. Mi su živjeli u istoj zgradi, on dalje živi u toj zgradi. On je živio u toj zgradi, išao sa mnom u vrtić, a s tobom išao u srednju i ja sam nije kao mi to je znamo. Zavisi koji su šanse da se to desi, Buraz. Abnormalno malo. Skide majicu. Znamete, ne mogu da skide majicu, brat. No, drugi put, to će od druge put da skide, ono više to važi. Ali to, brate, to je nas boli. Ja vas pitam jedno pitanje. Jesi sećate tih bleja, kako je ovako brzo prošlo vreme? Mene to je uvek jazivo, kad nešto gledam na neke ti slike. Druga, sad ću ti kažem, sad, nemoj ti sad mnogo da pričaš. Jer ti kad si u vezi, ti ga slamaš. Ovo je ja prvi sam dečko, ovo je prvi dečko da ti izlaziš, brate, ali da se krećeš. Ali Crocs u sport modu, brate. Na šta je to? Ono što zavučeš nazad. Ono što ti probije napred, Buras, kad trčeš, brate. Onako, ovdje ti ovako izlaziš, brate. Pokida se, brate. A ovaj, od kad si s Luxom, ti se zapravo krećeš van gajevi. Tad te svi češće vidimo. Ti imaš lošu... Pa dobro, ja sam general takva, to znaju ljudi. Kad sam s nekim, onda sam samo... teško mi da se posvećujem više od jedne osobe, razumiješ? Dobro, to je kad fair. Sam s nekim u vezi, onda me nema. Pazi, to je jako dobro, može da bude jako loše, može izgubiti prijatelj. Mač sa dve oštrice, da. Ali dobro, svi moji prijatelji koji
su mi, jel te, bitni da i ne izgubim, znaju. Znaju za jadac, brate, kao... i to je to. Jebi ga, jebi ga. Nećemo vidjeti godinu dana, ali vrat će se ona tu. Tu će biti, pa će otac kruške negde. E, vidimo poslije na rođena. Kad si malo pre spomenula... Jani je danas rođen. Da. Da, Jani je danas rođen. A, slušajte ovaj mindfuck. Zove mene Jana juče i kaže, e, Una, šta radiš? Kao radim, brate, požuri, ne editujem neki video. Pa kao, šta radiš sutra? Sutra sam u haosu, snimam, ne mogu. Ne. Pa kao, bis došla moj rođen? Kakav rođen, Jogsta, kakav rođen? Tvoj rođen, i ulazim 5. septembar. Stali, izvini, brate. Ono što kako sam onako bezobrazno bilo, radim, ajde, brže, brže, požuri. Znam da je Jani rođen na početkom septembra, ono kraj leta, ali ja imam osjećaj da je Jani tek za mjesec dana, znaš kako mi je mindfuck. I kaže, Jana, brate, ja isto, ono kao nemamo što osjećaj da mi je rođen, da. Tako da, posle šta se organizovala dan pre sve. E, a malo pre si spomenula, Barbie. Kako ti je sad mišljenje o Barbie? Joj, ne bi pominjala, više dosta reklame dobila gratis. Ne bi postojalo dobiješ, da ja nisam isprozivao. Izvini, ali ja, okej, ne možeš pričati o tome, ali ja stvarno nemam pojma za vaš bif i zašto je, čuo sam, ali ne znam zašto je nastao i ne znam ošto je koji kurac se to desilo i ja ne znam ni kako ona počela da snima, znam da si ti krenula random, znam da je ona krenula random, ali kako se vas dvoje poklapate i kao jednom se tu bifujete i još te obe kao i crtača, ova kao roza, ti crna i to se kao... A one su dve ogromne suprotnosti koje... Ali one su iz te bajke, oni su iz tog crtanog zajedno. One treba se prozivati. Nemojte me, ja još nisam u filmu njenom, brate. To je negde dole. Ali, a oni vide i... Ali ona samo gazi, rešeta, brate. Samo pa, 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 pa. A čekaj, oni vide i kako moja kraljica... Da, kako moja kraljica barbom skuplja gvožđe. Brate, vidi, ima matri deda, ali sad stvara matri deda nije 0-0. Nije Adam. Nije Adam. I dan dana snima redovno svaki dan na taj sound. Dobro, on taj batica je drkađija neki, brate, živi svoj high life i dalje snima to kako jede pečurka. Taj lik ima dijagnozu, neku hipotenuzu u glavi. Brate, kako moja... Brankov najjači klip. Kako moja kraljica... Ne, kako Barbie Afrika skuplja gvožđe. Kako moja kraljica Ukiku skuplja gvožđe. Onda ovako sa rukom, buraz onom čeličnom, ovako, buraz ovako. Znam kako ne. Dobro, bilo je to zanimljivo. Pa bilo mi dosadno u koroni, pa eto nekog. I ne bi ono više ništa... Mislim, znam neke stvari koje ljudi ne znaju, razumeš. I to je to. I onda prosto je negotiv. Znaju se vi, ne znaju klinci koji su ono s TikToka. Mislim, meni je Barbie okej, okay, vidi ja, ono. Da, ja. Meni je lično Barbie okej, okay. Ja nemam nešto da kažem nešto protiv nje sad kao, to. Pa zato što se onda trudi da bude svima okej, okay, a to nije okej. Okay. Da. Kapiraš, onda će da bude sa svima okej, okay, to je dvolično, ne možeš ti sa svakom, a su toliko različiti. I onda ja te folirante, te, ono, mama je briše guzu sa 22 godine, mi je ono... Lelelelelele. Ne mogu. A ti stigla neka, znam da je bilo i tužba. Ma stigla mi je tužba, ja sam se hladila oko s tužbom. Još, toga se sjećam. Stigla mi je tužba, brate. Stigla mi je tužba, ovako debela, sve screenshotovi moje istorija. Pritom nisam ja pravila storije, nego je klinci za 10 godina sprdali, ja samo ripostovala i vrištala od smeha. I ona je sve to screenshotovala i još je slučajno ostao račun da je pukla 8000 dinara da je advokat to screenshotuje. Ja uzela ono šta, kao da sam ja pala s kruške, pa ne znam kako sve funkcioniše i šta može stužiti, šta nema. Dobro, to su ko oni likovi što... Dete, samo je deriš. Znaš oni što prepišu ispit pa kao im ostane Google search. Znaš ono u školi što su radili ljudi? Kad krenu da vade rezultate, ostane im sve što su googlovali s interneta. I ostane im sve Google. Tako se ova sjebala, ostaje račun, sjebala se skroz. Ali nisi dobro, nikad razmišljala možda... Da kao zgazite preko toga, na primjer kao ti šarke. Da, ja ne pljunem pa ne poližem. Ne ja kad mogli. Pljunem ne poližem, da. Ali to je više što šarketom je drugačije. Dobro, ne, ja Šarketa nikad nisam prozivala. Šarke je mene prozivao i meni je on bio smešan i zabavan. I ja nemam problem s njim. To što je on mene prozivao, pa skontao sam ja, okej, okay, super, ali... Ne, on je baš meni rekao, kaže, dalje se ne slažem, on kaže, ja se dalje ne slažem s nekim stvarima koju nas snima, ali uskrivo, totalno poštojim kao osobu i gotivno mi i dojajabi mi kao nemam promisla. A mora nešto da kaže, ja bih što neće, slaže se i sa mojim stavima, ali to ćemo drugi put. Da, ono da, slaže se, ali ne slažem se s nekim vidim. A mora da kaže nešto, znaš, da nije bez veze. Dobro, ali, ja, pazi, ja bi u tom momentu kad ste vi imali ono pik tog bifa, ti Barbie, brate, ja bi platio da gledam buraz, ono, fazon. Ja znam, znaš šta je frenemies? Znaš šta je to? Ne. Ovako, brate, jedan youtuber, nebitno koji je... Uživo kao. Kao, napravili su studio i on je prozivao neku ribu konstantno, taj jedan lik, jedan Ethan, nebitno. I oni su, brate, skapirali, pošto su kao i friends i enemies, okay, frenemies. Ok, Ethan tamo sedi. Zumeš? I ovako, pola studija je roze, pola studija je crno. I tačno na polovini, kako je ovako, tačno polovina kadra, tako je crno i roze, kapiraš? Da. I ovdje on je crno, ona je roze. Zamisli ti i Barbie, buraz. I samo se prozivate, ne morate se volite. Pa ona bi plakala, evo.
to je baš onda bi razumela, dala bi ja pare za odštetu. Ne, ali ne, nije tip koji, ne, ovo sad nije prozivka, samo ona nije tip koji zna da se svađa, što je okej. Samo je ne znam, tipa raspravljate neke teme. Ne bi mogla da mi, a ne bi mogla da mi vrati, razumeš? Ona je stvorena tu da se smeje, da je ona hihihihi, to je to. Ali znaš što je problem, što ona glumi to, a nije to, malo bi da ga zavuče, znaš, odluči se, razumeš? Jebi ga. Ne moš hihihe, pa ne vez. Ubila si, ubila si. Ovo je zvučilo kod ide baš loš. Barbie izvini, ono, ali jebi ga. I onda ispadne, ja svaki put bljujem Barbie, mene ljudi pitaju, ja imam od prvog do posljednog dana isto mišljenje, brate. Slobodno. I on će da kaže, a ja sam mislila, jej. Ne može, brate. Moramo da budemo respectful, aj. Ali... Mi je ono cool ovako, ja ne znam je kao previše duboko, ali kako god su imali neke interakcije, bilo je okej, uvijek je bilo, znaš, šta znam. Pa ne, bit će ti ono svim okej, razumeš, ja sad da njoj dođem, ona bi bila okej, kapiraš, to je problem. Što trebate na bodi? To je problem, pa ne treba ništa, ne treba ni da mi prilazi, ne treba mi to HC pokušati. Skrivala cijena da se pobiješ sa ribom? Pa imala sam. Ko, stvarno, ali... pesničate u glavu i to? Gde nije, ono, ono deluje baš kao da se bije. Ne, zapravo ja sam baš miran lik, mene baš treba mnogo da mi isprovociraš. Ali onda kad prsutić, onda ide... Da, onda je prsutić. Brzo, sad sam upravo skapirao da koju jednu sličnost imate. Ona i Barbie? Nemo mi sličnost, brad. Imate jednu, brad. A ne znam da li da... Šta? Pa bili ste oboje sa likovima iz Pinku i Zvezdice. Dobro, to je jedino što vas povezuje. Nek je to jedino. A to je mi je blam obema svakako. Sad da imaš šuriken, ja mislim da bi ti ga u vrat zavila, brate. Nije. Pa dobro, pa mislim, to je okej što niste vi to planirale, brate, pa sad kao... Pa ne, mislim... Dobro, on, eto, nešto uradilo pre mene. Respekt. Nek bude. Prvi put daje zaslugu za nešto. Ne, ja uvijek kažem. Ja kad sam ja debil, ja kažem da sam debil. Ali ljudi ne znaju pozadinu priče zašto ja imam tako mišljenje o njoj. I ja zato što imam donekle neki mali respekt, neću pričati ništa. Respekt. Okej, okay, respekt. Respekt. Okej. Okay. Mislim, ono, ja nemam problem da ljudi pričaju kako sam ja zla, kako ja pljujem nijadnu, ni krivu, ni dužnu. Ja znam da nije ni kriva, ni dužna. I to mi je dovoljno. Kako je sad život? Ono, prošle su te godine, 2-3 godine je prošlo, ono... Tad je bilo baš nekako sve smireno, lagano. Baš sad, je bilo smireno. A mislim, ali sad deluje kao da je sve nekako... Brže. Jel bi hteli da se vrati taj period? Koji? Korona kao? Ne, ono, pa da, taj karantin, kad smo svi tu nekako... E, to je meni baš čudno bilo, zato što te... totalno te skupite sve na jednu podlugu, svi ste na nekom istoj ravnopravnom terenu i malo ste ograničeni u smislu vremenski i ovo ono, i tad bleje više vrede. Lupom, ako se mi ne vidimo, ne znam, dve nedelje iz kogod razloga, i dopuste vikendom da imaš, ne znam, 5 sati, 6, 7 bleja, šta god, i mi se svi nađemo i bleje tih bleja, se sećaš. Da. Mislim, ja sećam bleja kad sam otišao random u neki park s nekom ekipom koju dugo nisam video i bili smo 3 sata napolju. Ja sam došao kući u 2 do 6 i interventna hoće da me zaustavlja i lik spušta prozor i ja kao, brati, imam još minut, trčim kući ispred zgrade. I on kaže, ajde da vidimo da je te gajba i prate me kolima da ulaze od stana i ja da nisam ušao u zgradu, otključio vrata, ali bi me samo poklopio. Ok, imaš još minut, ajde, sprduj sa mnom, ko ajde, štoperic, tak i pali. A dobro, ali Miki Panković je čale. I ulazim u zgradu, razumeš, i bežim. Kapiraš? I sad sam u fazonu, jebote, ono, baš nas u Kenju, ono, znamo, je zajebano, ono, vidiš ljude random na ulici koje dobiju batine ili ostaju posle jebenih 6 popodne, ono, na ulici, razumiješ se, nešto što je... Pa bi rekao da je to bilo tako skoro. Ali to ću kažem, nezamislivo. To je kao neki Neška. Film, ono, jebeni, kao smak sveta, ili ste gledali film I Am Legend? Ste gledali film? Da, da. Ali ima 2 završetka, Will Smith. Da, da kao, u suštini poenta priče da ima neki virus, malte neko koronisti kurac, prenosi se samo što umjesto ljudi da ono budu bolesni i rano ble gajbi ili neki umiru šta god, brate, dobije, svi postanu zombi, svi, majda zombi. Ja, može se i gledala. I on je samo u Njujorku uništen i svi mostovi, ne, ono sve. Ne, mi smo nešto drugo gledali, isto virus sa zombijima. Ma, to je taj film. To je to. Što ima psa, ima, što ima Will Smith, što ima Kera svog. A ne, sa neka dva lika što su u braku, kao jedini prži. Ne, dva lika, bre, ona dva lika što su... Nego žena i muž. Ali idu kod dva lika. Šta je ovdje? Žena i muž. Čekaj, stani. Dva lika sa dvoje muž, žena i što... Ne, dva lika su u jednom naselju jedina preživjela i okupirala ceo grad i oni dolaze iz nekog karantina kod njih. Pa nije peglo ništa, nego gej lik. Realno, da li bi pre jebao zombi ribu ili lika? Realno zombi ribu. A to ti je kao i Andrew Tate pitanje. To ti je Andrew Tate pitanje. Kog lika, Buraziru, stani, aj sad ozmin. Video moj drugar, brate, gledaj, bio je tu i za onje i za itinje. Brate, ali to ti je... Taj, bila je na ribu u salonu, okej, okay. Prepička.
Koja aždaja riba. Kako riba? Kako zove, pitan za drugoga. Šta je aždaja? Je li to dobro ili loš? Kao zmaj. Kako bi rekao zmaj? Čuo za zmaja. Dobro, buras, okay, okay. Progutala bi te riba, pojela bi te. Riba je bomba, riba je raketa, okej? Boginja. I riba je raketa, ali je muškarac. Znaš kako izgleda? Ne da bi se zajebo, nego bi poginuo bi, brate, razumiješ? Slušaj pitanje sad. Da je takva riba, ili da imam nekog random lika s lakavom buljom sa stomakom, ono od 150 kila, jebi ga buras, uklepim them chicks, razumeš šta da radim. Mislim, da li bi pre... Šta sam ja rekao, da li bi pre karao ribu koja je 1/10 lakava, smrdi, debela, razumeš ono? Znači, 1/10 izgleda ko muškarac, ali ne, riba. Ne, brat. Ili bi karao najboljeg ono travestita. Najboljeg travestita. Ono Niki... Da sam muško. Da si muško, zašto? Da, zašto je čista, ne smrdi. Okej. Okay. Nikita Dragon, da li bi jebao pre, da li bi jebao pre Nikitu Dragon? Ja ne znam ko je to. Jo, ja znam. Nikitu Dragon. Da li bi pre nju ili nekog, ili neku ribu koja je ono... Buraz, nju, ali gledaj, ali zašto ti kažem zašto... Ona ti je bila, izvinjam se, bila Nikita muško, ali sad full žensko, ima ženski polni organ. Full je žensko. On nije, ona nas samo prankovala, nema ona. Ona nas je samo prankovala. Ne, slušaj, ja bih iskreno ružnu ribu. Zato što, brate, ti za 5 godina, kad prođe, neće kažeš, e, ljudi, zato ono kad sam jebo tranđu, aha. Nego će kažeš, a kad sam jebo ružu ribu, a, jeste bilo gadno, kao, aha. Razumeš? E, nije to priča, to ne mora niko da zna. Dobro, ali da li bi ti pre jebao lik, ili da lik jeba tebe? Izvini. Spavaš i znaš ti, čekaj sad. Buraz, zašto ne oba? Buraz, od multitasking. Brate, mnogo, to je mnogo zajebano pitanje. Zato što... Realno, tu ti je milka euro, uzimaš, ali moraš. A mogu nema ja vas ne... nešto da pitam? E, ovako. Da si s nekom ribom... Drago mi je što ribom... nisi pustila da dam moj odgovor, ne bi bio baš kritičan. Da, da, tu sam da uleti. Ovaj, znači, s nekom ribom si dugo, dugo i sve full i saznaješ da je ona rođena kao muško. Prestao bi da budem s njom, ne bi mi smetalo. Što sam ranije bio sa njom, ne bi mi smetalo. Ali bi prestao. Jer prestao bi ih iz razloga zato što mi nije rekao od početka. Dobro. A da mi je rekao od početka, ne bi bio u startu. Dobro, ali ti sad ne znaš, ne ali možeš ne da govoriš toliko subjektivno da su ti uključena emocija. Kako je filmo, imamo naš film ne, o tome. Ne, Ful je žensko, kao kako je Nikita, razumeš, ne, nisi provalio s njom, Srbija, si godinama nisi skonto. Čitulja za Eskobara. Da, Čitulja za Eskobara, imamo naš film taj. Ne seri. Da, Buraz, znači ono dva drugara i ovaj je u klincu, kad su bili klinci, i ovaj ga je mučio, brate, i ono maltretirao. I ovaj se ocelio preko, nema ga 10 godina, postane full riba, Buraz, mislim ono, ženska glumica dolazi da ga glumi, razumeš? I brate, ne možeš da provališ. I lik se zaljubio u nju, a taj lik što ga je mučio je mafioza sad u gradu, ono na glasu, razumeš? Ono je baš velika sramota za njega i on se zaljubio u nju. On je njega i... bulio, a sad se zaljubio u njega, da. A ne zna. I ovaj ga zavrte oko prsta, ovo ono cap cap. Bulio i... ga. Jebi ga. I on saznao na kraju da je jebi ga. Jeste, brate, to moj drugar. Bo, dobro, to ti je porez. Jebi ga. I kako se završio film? Pa ništa, zajedno sam, mislim. Ipak je ono progutao sramotu i ostao s njom. Misliš s njim? Roknuli su se. Roknuli su ga. A su roknuli? U smislu. A u, roknuli su. Pa Buraz, ja bi ga roknuo, to je kriminal. Slušaj, moj odgovor je ovako. Da ne znam da... Ne znam što je mučio... Da... Znači, do jaja vam je, volite se, najčešće samo ti jednom trenutku to kao govori. Nije više mogla da će uvjeti. Morao bi da napremio 7 dana, brate, totalne ispiranje mog života. Otišao bi na Hilandar. Ne, prešao bi na budizam, brate. Stavim da kažem, otišao bi u Hilandar i možda bi se ubio čak na kraju. Ne. Zato što, da ti kažem zašto. Mene samo interesuje. Zašto to? Zato sačekaj, zamisli big na to deal, lik. Big dick, zašto brate? Menja? Mene to zanima, ali nema, pa kako nema ga. Kako se menja? To je muški hormon, to je muška kurac. Nema ga fulje. Muški DNK, brate. Kurac sam kurac, muški DNK, brate. Znači, ja sam bio s ribom, ona si zamišlja... Ne može, baš je heavy. Buraz, mene ništa ne bi kopkalo, sem klitorisa koji znam da je... Ti primi leđa, preznojio sam. Buraz. Samo klitoris koji je fake i nema brate, bio. Ne. Stavio da je lik. Buraz, i fuzon sam... Okay, ali ne, da je bio lik, ali trenutno žensko. Ovo slušaj. Ne možeš nikad biti žensko. Tvoji hromozomi su postavljeni kao muškarac. Ti si biološki muškarac. To što si stavio plastičnu rupicu unutra, ne znači da piješ hormone, ne znači da si znači, brate, ako se osjećaš kao žensko. Ako se osjećam kao kamion i kažem, idem u ulicu i trčim kod debile, sam ja kamion. A brate, kamion i muško i žensko. Šta, ulivam gorivo, pijem benzin, burazinu. Pa Bumblebee, evo te. Muško i žensko i muško i kamion baš nije dovoljno skidišno. Ja bi samo prestao, Bravo si, isto je različito koliko je biti muškarac. Dobro, ali, tad nije še dizel u tebe.
vidi, pitala si za mišljenje šta bismo uradili. Gde smo ušli? Ne, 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 ovdje ja ne odustajem. Pitala si za mišljenje šta bi radili. Prekinuo si me, nisam završio svoju misl. Nije, brate, bio sam kamion. Okay. Sačekaj da završim. Ti bi se ubio na Hilandaru, buraz. Ne, ne, ja bi prvo odradio Hilandar, ako mi ne pomogne, ako ne isperem svoj duh i telo, on bi morao dođe. Ali ne možeš da porediš kamion, brate. Ja sam učinila iskreno od tebe odgovor da si bio u fuzonu. Buraz, samo jedna misl. Znaš, kako si se razočarala sa nekom? Ja sam mislila da je ovo jedini lik koji bi dao odgovor, kao što bi ja dao. Čekaj, mislila da bukvalno rekao Pankovića. Brate, koga boli, koga si bukvalno rekao Pankovića, ja njega sam očekivao. Ali ne, brate, ne. Ja nemam ništa protiv LGBT community, ja nemam puno problema. Slušaj, imam puno prijatelja koji su LGBT, nemam problem. I slušaj, ovo je jako bitna stvar. Znači, ja nemam problem da neko promeni svoj pol, da misli što god hoće, da veruje u što god hoće, da se hoće kako god hoće, može. Ali ja to ne bi jebo. Znači, prvo ja to ne bi jebo, my thing, buraz, jebi ga. Druga stvar, not my thing. Znaš što bi on izabrao ribu, koja je ono gabor, koja je katastrofa, zašto njegov prosek žena koji jebe 2,4 i onda njega boli kurac, blizu mu je nule, koji bi jebo njega. Buraz, boli Kenjali, kurac. Šta vam je 2,4? Pa kao prosek riba. Njegov 10 riba. Buraz, prvo daje ocene ribama. Riba je... Prvo daješ ocene ribama, to je tačno, što je jadno. Iskreno, uz dužno poštovanje, ali dobro, da je bar 2,4, vidi. Buraz, buraz, ja volim malo ružnjikove ribe. To je moje, brate, nešto drugo. A čekaj, on buraz. Ne, ne, on se uvek dobro izvadi sa ružnim ribama. Ali nije to ružnjik. Zašto? Znaš zašto se izvadiš sa ružnim ribama? Ja se priznajem. Kako jezičko gleda, brate? Brate, samo ja vam da kažem. Znate zašto ja budem sa svim ružnim ribama? To, reci. Zato što one, one se to kaže. Zato što se one karaju kao da im je posljednji put. Svaki put. Pa jer znaš da je posljednji. Svaki put je najveći seks na svetu, buraz. Ali ja ne pričam o fizičkom izgledu. Riba koja izgleda 10/10, ovako. Ma nije. I samo legli i tišina. Ajde, Andrija. Ajde, jebi me. Kurac, pa to je nekrofilija, brate. To je nekrofilija. Ovo je epizoda. Ne, samo sekund da se ogradim. Ja nisam mislila na fizički izgled da su njegove ribe dao da je stvarno. Ne znam baš ko je sve. Znam neke koje su kritične. Znaš neke sigurno, ali... Znam dosta. I ovo što znam dosta. Ali ono što mi je dolazilo... Ali meni sve riba celokupno kao... kompletna gore, riba, ne samo fizički izgled. Svi dolazi na, brate. I energija i sve je... A dobro, brate, objasni pijanom Andriji, brate, koji ima dobru energiju. Bura, samo bi da uvalim ovog, brate, Mičko ovde, razumeš, tamo negde u neku ribu, Bura. A nemoj Mičko. Slušaj, ja sam teo da kažem za travestita. Ne, slušaj, ja sam teo za travestita. Vidi, ja ne bih ništa uradio... Michael nije odgovorio ništa. Na šta? Ali nije travestit, transrodna osoba i travestit nije isto. Transrodna osoba, trans žena. To je osoba koja je promijenila pol, a travestit i dalje ima svoj pol. Ju, samo bi, se predstavlja fizički. Okay. Znači, transrodna žena. Okay. Da. Znači, nema karu. Ne, bi, ne. Vidi, da nisam travestit znao. Ima. Ako je, pričam, znači, razlika je da nemaju... Tuko da mi kažeš da je Optimus Prime čovjek, jebote, nije. Brate, Optimus Prime nije čovjek. Bumblebee nije čovjek. Ali ovo jeste žena. Jeste. Ovo jeste žena. Kako, na osnovu čega? Slušaj, samo da ti kažem. Mene bi samo kopkala situacija u jednu u glavi. Jedna jedina, brate. Znači, ne bi joj ništa uradio, ni fizički ništa, ne bi se ni naljutio. Rekao bi, jebi ga, dobro izgledaš, brate, svaka čast na operaciju, na hormonima. Ono, imali smo sve do jaja, brate. Ali jedino što bi me onako kopkalo, znam da je taj klitoris vičgla, brate. Gledao sam operacije, brate. Znači, klitoris je vičgla. Ja sam joj... Nisu vižgla, buraz. Ako znači, koliko god da on ima cupi, da ga gurneš, ona klitoris kliče, brate, iskašio na kraju. Znači, to iz glave ne mogu da izbacim nikad u životu. Ne to ne možeš da mi osporiš. Ali to je, brate, vaš problem. Što ne bi da ližem vižgla. Moj problem je što neću ližem vižgla. Ali nije više. Pa jasne, buraz, samo iznutri, malo ga ima, ali ga ima. Razumeš? A meni je sve cool, ali... Meni je sve to cool, ali on je... Stoji iza i pozone, braćo, verujte mi, pokušavao sam ovo da mu ne objasni da ne ide. Da. Buraz, si gledala na operaciju na 3D? Ovako mu na 17.000 dela u svakom kitu. Ne, nismo na suši šovu, brate. Ovako nešto, razumeš, ovako ja sam ovako malo vizgla. Ne može vizgla, sorry, nas me pačutnjali. Sorry, brate, ja volim. Ja volim, ja volim sve ljude. Ja volim. Rasio se na groblje. Ja volim sve ljude, ja volim sve. Vidi, ja volim sve ljude, ja jako volim sve ljude. I svako može da ima svoj izbor. Ali ne bih mogao da budem sa, znajući da je to vizgla. Ne, okej. Tvoja izbor. Klitoris. Ne, to je skroz okej. Okay. Nego, mene je zanimalo da ti je do jaja ful, da si već dugo s njom i samo to saznaš i kao da li ostaješ jer ti je sve ful i do možda jaja. Možda bi pokušao, bi me kopkalo zauvek. Ili ta informacija kao menja celu ali perspektivu. Ali kako bi ti promenilo i da si sa svojim dečkom, tipa, da se straight? Tipa, meni sad luz ja da kaže da se rodi oko žena i ona bi imala nikakvu ali problem. Ja bih mogao da nastavim, ja sam htio da ti odgovorim. Ali prihvatiš manu, prihvatiš tu laž. Pusti, ima Hrvata da objasni, ajde. Pazi.
Lupam. Lupam, ti si sad sa ribom 10 godina. Bukvalno i najjače vam je. Najjače. Znaš kao, nije najbolji jednostavno drugari, danas imati takvu vezu. Jebote, zato nisi mogla da zatrudniš, jebote, 10 godina smo pokušavali, brate. Kako sam glup bio, jebote. Znaš, to, ta situacija da bi se desila. Zamisli ono, pušiti kao s tim, sad ti meni, o, ne, zapravo, vrati sam star, ne. Buraz, ali gledaj, to ti isto kao da saznaš da te dečko vara, odluči da te kopka ta stvar da te prevario. I da nastavite zajedno, brate, prevario te. Kopka te ta situacija, tu ti je ta scena, iza. Ti se ali, brate, prevario te, to je, kapiraš kao, totalno drugi pojem. On je, to, on je ciljano tebe išao da urodi nešto što te povrediti. Tako je, isto ovo. Ali ne, nije ona promenila dok je bilo s tom. Ona je promenila fazon ko dete. Ali mi nisi rekla. I onda, budi, pa nisam rekla, bilo je frka možda, brate. Nije nisam ti rekao da sam te prevario. Nisam ti rekao da sam te prevario. Možda ti se baš sviđao, ne, a nije isto prevariti. Pređeš preko mene. Ja sam samo prećutao da sam te prevario. Ne, mislim, ali ovo je bilo pre tebe, ona je to promenila svakako. Ali treba da mi žensko, kaže, ja sam transrodna žena, iako da, ja pristanem. Ali, imam dobar kombo, evo ga. Onda ti ne bi, razumeš ništa imaš. Tvoj dečko se jebao s tvojom najboljom drugaricom. Okay, opet je to tvoje. Slušaj, jebao se s tvojom najboljom drugaricom prema što je bio s tobom. Dobro. I ti to ne znaš. I vi sad 10 godina u braku i ti kažeš, e da znaš, ja sam se jebao s tvojom najboljom drugaricom. Pa dobro. Pa ako je pre mene, šta me boli kurac. Nije tačno, ona ne bi to rekla. Ali pre tebe jeste on promenio pol, ali ti nije bilo isto. Neka debilka, onda je problem. Evo, da kažem. Evo, šta bi ti sad rekla? Da je rekao da je bio sjano. Zamisli da ti kaže Lux, brate, da znaš, ja i Panjković se karali već 2 mjeseca smo se jebali, prvo smo upoznali. Kako bi reagovala malo tijeme? Ništa, brate. Ništa. Kuljam ti se. Imaš bolu, evo kuljubu, sad, sad da me spuša daš. Nek me sad pozori, ja Lux, upadaj, rešavaj ovo, brate, ovo nije dobro. Rekao da nema frku, viš da sam uvotio na fonu, pričali smo, rekao sam ti da može. Da smo lagani. Viš da smo izboksovali smo, brate, uspjeli smo. Jebe, ne, ti ne, ne, čak, samo moment. Smo već kod toga. Ali ja moram da kažem jednu stvar. Ja prevaru ne gledam ako je sa istim polom. Lupam sad da me Lux prevari sa muškarcem, meni to nije prevara. Ja moram da kažem jednu stvar. Promijenite temu, ljudi, spasite se. Lux izgleda isto kao Don Sean. Ko je Don Sean? Kako ne znaš ko je Don Sean? Brate, vredi ćeš kad mu kažeš ko je nacionalnost. Kako veze ima? Poznati reperi, ja mislim da je iz Albanije ili Kosova. Samo noći su nacionalnostima. Brate, ne, ali isti. Baš je krivo je kompleks. Kako se kaže pečat u Hrvatskoj? Molim? Štambil. Štambile. Štambileks. Buras, i sad zamisli, Buras, ti budeš sa ženom 10 godina, ona ti kaže, ma ja sam štambil, brate, jebi ga, ono, štambil sam sve vreme, majke mi, štambil sam, brate. Ali ona je rekla, okej, okay, kao primjer, sad je došao i rekao, sprdo, sad zamisli da sam ja kamion. Ogradi se sad, ne, ogradi. Sam, ja ti rekao, meni bi se smetalo što mi je lagala. To me zanima, ali bi ti smetalo što ti nije rekao tu informaciju. Što mi nije rekao početku. Ali da je to bilo koje, ili baš zato što je ta informacija. Ali baš da, zato što je to. Zato što je to laž. Ali ona zna da sam ja straight. Jesi tu kriva, ali mene zanima tvoje... Ne, možeš ti ni njih da napadaš, ne, što ne prihvati laž. Ja napadam što pominju sa, kako se, štambine, sa štambinem i kamionom, brate. Ne, ali okay, okay, ti je rekao, njemu ne bi smetalo, ali mu smeta laž. Ne, ja sam pitala za mišljanje, ja poštujem i njegovo i njegovo. Samo ne bi smetalo, zato bi zamišljao vičglabu, razišto što ja je rekao. Ja samo što ne bi išla Kjelander da se očisti, nego bi ne znam šta uradio. Nego stvarno klitoris je vičgla. Nego bi uzorakio. Taj klitoris je stvarno vičgla, brate. Vojo, ti razumeš, taj klitoris je. Brate, ja da kažem, a da mi i patuljci, rekao, a da mi i pasuljci, brate. Nemoj to. Ova emisija je postala karambol. Iskreno, ono, znači, lizanje vizgleda do jaja, znam kako bi to ženi bilo, brate. Znači, taj klitoris radi, ali buraz... Jebi ga! Ne, ja poštujem vaše mišljenje, mene samo nervira što ste banalizovali kao to. Nisam banalizovao, brate. Ne, ne, nego kao... Neću dijem kontakt sa muškarcom, seksualni kraj, tačka. Nije muškarac. Ali nije muškarac. Nije više. Ali nije ni manje. Ali nije ni manje. Ali nije ni, jeste, manje je za jedan polni organ. Ali nije, ali ima, ali dalje ima ona. Ali brate, zar nije najbitnije šta ti je u glavi? Slažem se. Jeste, šta mi je u glavi? Jeste, jeste, jeste. Jeste, brate, u glavi se osjeća kao taj pol. Slažem se. Pa ovo ja mene, brate, una priprema da mi kaže da je bilo muško. Znaš kako stoje stvari. Bure, sad ću od tebe da jebim. Sad premijerno. Čekaj, imam pitanje. Bure, pa ne, imam dečku. Zamisli, alo, šta bi radio da ti ja... Neko našo. Nemoj mene. Ja bih radio da ti ja sad kažem da sam rođena kao biološki muškarac. U ženi objekte. Eto, šta je problem? Spasio se. Gdje je problem? Buras, pobego bi nazad za Crnu Goru, brate, odmah, brate. Ma, brate, strepo oni lagano, realno. Znaš, brate, sa ženom raspravljate o stvarima u kojima su u prednosti. Ne, slažem se. Ne, samo ima pitanje. Ja, ima žena koja jednom našem međusobnom drugaru se desila ona situacija. Nema to veze sa... Ona situacija za trans osobu, znaš za to? Ona je jedan lik, brate, od naše drugara. A, to, što, ovo, mislim, to kome veći taj ga meće?
To je moj drugar ima situaciju. Ne. Klizme pusti. Znači, ja znam priču detaljno, ja sam prisustvovao obe scene. Znači, bila je ta, taj neki lik koji je sad riba, trans, šta god se to zove, nije, ima, nema, promenio je pol. Kidanje. Žensko, okej. Okay. I ta riba je, meni je šlala prve poruke na Instagramu. Šta znači slike na Instagramu? Zvone. Grme. Vošta jebu kevu. Ja kao, okej, okay, ovo ono, ali malo je tu napadno bilo. Ja sam u fazonu, okej, okay, da je klinka koji se kara, opet malo je čudno da svako javlja, ali kao, ne razmišljam previše o tome. Šta se dešava? Ja dolazim kod drugara Gajbi i on mi priča, brate, ne vero što se desilo našem drugu, ovo ono, ja kao, ajde mi ispričaš. Ako brate, jebo neku ribu u klubu, bla, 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 ulazi taj lik na Gajbu. I kaže, moram ja da ti ispričam šta je bilo. Šta je bilo. Mi u klubu, on kaže, se razne opijem koliko sam bio, jedva stojim. I neka riba ušla se pre pred kraj žurke, mi blene malo se vatali, ovo ono, ja se naparujem, mi se krljali. I onako, ajmo da idemo. Gde? I onako, ajmo kod mene. I on kao važi, okej, okay, gas. Odlaze kod nje Gajbi, oni sve do jaja i to. I ona je bila u fazonu, kao da se karaju sve najjače, ono ide sve najjače na svetu. I ona je bila u fazonu kao ja volim u bolju. I on kao, okej, okay, na koga boli kurac, razumeš? Odrade seks, ceo. Odrade seks. Gledaj sad ovo. I on, liko je u momentu, bio u fazonu, idem ja Gajbi, znači, ostavim spam ovde i odlazi. Javlja se meni ta riba, gledaj sad ovo. Dok sam, ja, on kao, koja? I on mi kaže, gledaj, on pokažu mi Instagramu šure slike. I stvarno grme slike. I ja ulazim i vidim poznat mi profil. Ja ukucam, uđem. Ja pitam, reko, ćeš baneš na Gajbu? Smo svi mi bili tu, rekao, možda je riba stvarno, ono, otkud znam. Respekt. Sprdamo je, razumeš, ako ništa. I riba napiše, da znaš, ja sam... A što sprdanje? Slušaj, kaže, ja sam, mi ne znam u tom momentu ništa, napiše, ja sam trans. Kao da znaš unapred, ja sam trans. I ja u fazonu, au. Oh. I bata sad tu seti i gleda tu poruku ovako. I lik se ovako uvati za glavu, i ovako se drži, i nije mu dobro, i ovako kreće i kaže... A jebi ga, dobro se jebe, šta da radim, boli me kurac. I mi svi krećemo da urlamo od smeha i nije nam jasno. Slušaj, šta je to je respekt? Šta je respekt, brate, mnogo je čudno. Nije, ne nego da šta je uradio. I najgora stvar od svega je što ona verovatno njemu rekla. E, a, ja sam on, trans, da, i to ali on se pravi respect. Lud. I mi kažemo, ček, on meni ona pisala, znači nije retard, lepo ti je rekla. A on kao, pa nije dobro, kao meni to gas, kao. I mi ga pitao, je bišao na Tajland, jebeš je Lady Boy, kao, pa biš to da ne, dobre su ribe. Ja ih znam, imaš likova, brate, koji imaju gaz da probaju sve. Ali nisam očekivo to. Pa dobro, to. Jebi ga. Debra. Ali ja bih poštovo i to njegovo, ali poštojem lupam i ovo što je vaj i što si ti rekao ne, ali, da ne bi. Ali ne, ali to je, ali sad čekaj, to je ostrog lik. Kapiraš, to je ono ostrozi, krstevi, a, ne očekuješ. Takvi likovi su ti uglavnom takvi, to je fora. Dobro, tetovaže sad, takve smanastirine i tako dalje su neka druga tema. Ne, on je ona nego taj fazon lika. Znaš, kad ti neko kaže ostrog tetovaža, zna se na koji profil. I od Unine sestre ovaj, što je bila s njim u braku, ono na Instagram profila pisalo samo sa... Bez Boga ni preko bez praga, Boga, ni tako preko nešto, praga, pode kući i bije ženu, kapiraš? Retard. To ne moraš da... Šta je bilo s tim retardom na kraju? Ništa, to je sve i dalje na sudu, to će se vući još godinama, brat. Ona je dobro sad, jel? Pa ona je dobro, ona je sad, ono... On ima zabranu prilesk, beba su, žive zajedno s mojom mamom. Da. Bro. Ona je okej. Okay. Dvije godine, ne? Ne, napunila godinu sad skoro. U glavi to bilo kao prebešno. Znači kako je slatka prohodala. Mislim, ono još nije sful, ali hoda. Dobro, dobro je tvoja sestra iskreno to podnela sve. Ono, vidi se, iskreno, ona... ja sam bila oduševljena kako ona psihički to podnela. Znaš, vrlo... Mislim, nije ona kriješta. Ja iskreno ono da... mislim da ona čak nije još uvijek ni full svesna. Ono, naš, jer da. Taj je lik koji to potisne. Negde da. I to će možda nju i ono nekad da stigne. Znaš što si ti? Dok gleda ovaj podcast i unu kako priča. Ne, ali nešto je fora. Malo pa si rekla nešto, po ovim vjerojatno nisu uvotili, ali ja sam zapamtio. Ti si bila u fazonu, evo baš me zanima što sad Lux misli o tome, totalno iskreno. Ti si rekla da se prevara ne računa ako je istog pola. Meni ne bi smetalo. To znači da to je Luk specifično sad, kod mene. Luk sada da se... Ja sad preguzimo, gde si i vas sve gledaš tako? Da, idemo. Ne znaš što uvijek sebe boje povezuješ sa tim, brate. Pa što me svaku sprdio sam gej. I onda kao, ti si ladno za mene rekla da sam peder. Ne. Pa kao... Šalim se. Ali meni to nije uvreda, mislim. Valjda ste skontili da ja ni gotim više nego strej. Ali kako ti to nije prevara? Kako ti to nije prevara? Aj, okej, jeban je baš, ali ti pa sada se... Pošto, na primjer, meni Lux rekao u startu, da znaš, meni smeta da ti ljubiš ribama. Meni je to bio kao doslovno za dobar dan, ono. I onda mi je to... Sad ću da ti dam, evo sad ću, jer pitaš mene za mišljenje. Ja sam se poljubila više riba nego likova. Samo sekund. Drugačije muško žensko. Brate, riba dobra kad se pojavi. Kad se pojavi druga dobra riba. I ako su obi malo popile, čak i ne moraju da su popile,
jednostavno može stvoriti konekciju, uopšte ne moraju da budu ono, da, izložim se samo na ribe, seksualno orijentisane prema ribama, već jednostavno ono, izloži ih u trenutku. Pa aj se pokaljamo, da. To stoji. Kad uđemo ja i ti da se poljubimo, ne, meni je to... Ne, sam, to ne je pojmljivo. Ja pričam, please. Meni je to... Ja nisam za to, okej? Okay? Meni se to ne sviđa. Fair, ja i ne možeš ti da osudiš da je jednako kad se dvije ribe poljubi, kad se dva lika blizu, poljube. Ni blizu, ni blizu. Zato što nikad se neće desiti da izađemo nas 10 u grad i da se eti poljubimo iz prdnje, a da se ona poljubi sa svojim drugaricom iz prdnje. Ali ja to nisam rekla. Moguće. Ja to nisam rekla. On je mene pitao za mišljenje. Dobro, ja ali samo da ti objasnim moju stranu priče. On je meni rekao to da mu smeta. I to se desilo bilo s nekom ribom i on kao, sad ću ja da se poljubim s ribom. Ja mu objašnjam, drugo je da se ti poljubiš s ribom, ali da mi se sad poljubiš s likom, kapiran nije isto, ali ja to gledam isto, razumeš, s istim je polom. Gle, znaš šta? Taj fazo ja, sam ja, mislim. Ja, on je meni rekao, ako se ti poljubiš s ribom, poljubiš se ja s ribom. Pa nije isto, da, razumeš, da, to nije isto. Ali znaš šta je tu fora? Ona šta, ja mislim, on samo teo ti rokli, ne da bi ti prestala. Pa da, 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 znam da ne bi, ali ti kaže, mene to iznerviralo što je on to poredio koji isto. Kažem, ako se ja poljubim sa ribom, poljubiš da, ti nije s likom, isto, samo, ali, okej, ali to nije isto. Od vamo škarca se poljube, nije... Kako? Nika bolite, kurac, trojka, ide moje, molok se. E, ali znaš šta je fora? Što svi vole da vide dve žene da se poljube. Ja volim da vidim dve ja žene. Ja volim, mene je privlač. A i žene vole da vide dve žene kako se ljube. I muškarci vole. A ne vole baš svi da vide dva muškarca kako se kaljaju. Da, to je, znam da je tako. Mislim, to je nekako samo vizualno meni, meni lično. Da, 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 estetski. Kao da sam došao u podcast o seksu. O, sve pomalo. Ja kad se negde pojavim. Ali nije da mi smeta ako se dva muškarca ljube, samo... ti nije estetski lepo. Samo mi nije estetski lepo. Nije mi iste estetika. Kao, jer, kao i sa nudovima. Tipa, volim da vidim golo žensko telo, a muško je, nema neku umetnost. A žensko je kao vajeno, brate, razumem. Ne znam kako to da objasnim. Ne, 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 to ti skroz kapira. Meni, brate, apsolutno, ne su vas dvice ljubite sve ako hoćete, ali ja ne želim se ljubim. Pa, hvala Bogu. Brate, evo mi u čošak, pa vi radite. Znaš, ono, pušti mene, vodim svoju politiku, a sad tebe šta loži, brate, to je tvoje pravo. Naravno. 21. vijek, ono, ali mislim da imam pravo i tekako da smatram naravno da za mene nije isto poljubac dvije ribe i dva lika. I ne, ali to ja kažem da nije isto. Nego, kapiraš, ja sam samo rekla ono poređenje kad si ti meni rekao kao poljubim ribu i ti ćeš poljubiti ribu, kao to je ekvivalentno. Ne. Nego, bila je situacija kao u startu veze, ja se redovno ljubim s ribama. Ne možeš se ljubiš s ribom, onda ću ja se ljubim s ribom. E pa to, onda sam ne, ja rekla, to je fair nije po meni. Isto da si ti poljubiš s likom, jeste, okay. Fair je. Pa zašto ja znam da nju odranije... Meni po meni nije fair, ja sam nažalost straight. Istina, ali ako ti dovede čovjek 10, evo sad mene ne poznaješ, nikad se nismo upoznali, ti si solo i dovede ti čovjek 10 najjačih onako likova, top frajer i tako dalje, dovede ti 10 riba, ti ćeš priotići tih 10 riba. I pa baš dobro, zato što si ti tako, pa sam ja to tako rekao. Ali... Činjenica je da sam straight. Tako da ne može da se računa da sam... A viš kako to čudno, riba može da bude straight, riba može da bude straight i da se žvalovi sa ribama, pričam, a muškarac da je to ti pričam. Gej, ne može baš da bude... Da nije gej, nije isto. Ne mogu da se žvalovi. Pa znaš zato što vi generalno drugačije gledate na poljubac. Pazi, jo, ribe... neko sad roke neko na blic koga boli kurac. Može na blic iz jebanci. A da se neko žvalovi. Da, okej, pa zato što vi drugačije imate pogled na to, znaš. Na primjer... Pa evo koliko puta se dešava da spavate s ribama, nećete se ljubiti s njom. Vama je poljubac mnogo značajniji nego ribama, da se razumemo. Zašto je značajno to kad bi se on poljubio sa ribom? Pa zato što je to onda faktički, pa onda okej, okay, poljubit ću ja slikom. Ali zar nije poenta, ako si ti s nekim u vezi, tako ja gledam recimo stvari. Ne kažem da mu je značajno, ne. Ma, brate, ali ne. Znači ali čekaj, ajde si složi sa mnom možda. Ako si, ako smo ja i osoba ta u vezi, dobro. Moje usne su tvoje, tvoje usne su moje, nemaš takvu... Znači, ne postoji tu što drugo. Normalno, brate. Tvoje lice, moje... Ovo je bilo tako cringe. Ali nije, pa jeste cringe, ali tako da, jeste. Dobro, malo je slomio kje pričao, ali rekao je dobru pojentu. Ne, ne, ja ti jest, kažem, okay, ako kapira. Želiš nekim da budeš ako u vezi, si stvarno spreman... Ne, ja sam to... Dostup, ti meni kad si rekao da smeta, ja sam rekla, okej, okay, nije problem, neću umreti, brate, što znači... Nije problem, samo mi je bilo čudno što ti to smeta, nikom nije smetalo. Brzo, ja bih tero moju ribu, brate, da dovede druge ribe da gledam kako se... Pa ja sam uvijek ložio, brate, kada izađem s drugaricama ili nešto u klub, ljubiti se minus, tako dalje. Ali meni je, brate, djevojka s kojom sam u vezi. Naravno. Ja mogu...
Ja mogu da kažem da sam se, na primjer, ja sa Pajnkovićem poljubio na blic da bi se dve ribe pipale, buraz. To je bilo baš dobro. I na kraju to smo je bilo baš dobro. Ne poljubac, nego to što su na kraju, oni su bili u fazonu, on nema šanse 110, mi roknuli blic i bio je Vosh Jones posle. I ona sad mora malo sisa, razumeš, da radi, ali dobro. To je nešto. Tako. Mora sisa sad uvatiš malo da radi. Na sapletiš ih, razumeš? 9 to 5, brate. Što me zanima, vi ste, koliko ste dugo u vezi sad zapravo? Godinu, tri, četiri. Nema toliko, brate. Ima, bre, kako nema? Od maj. Nema više od godinu dana. Više od tri. Ima sigurno. Maj. Od maja. Od prošlog zrća. Ali volao da mi vi ispričate kako... Od maja, od Egipta. Mislim, malo posle Egipta. Znaš, volao da mi ispričate, jer s tobom sam pričao o tome, onda smo tek ti ja malo kasnije pričali, jer bi volao da nam ispričaš, vjerojatno njih dvojica ne znaju i vas dvoje zajedno da vi mi sad kako ćete da vidite istu tu scenu. Ja smo pričali o nekom putovanju, dobro, kad ste vi išli. I onda si mi rekao koga mogu da pozovem da je cool da je ovo ono, pa smo pričali Uni, sećaš se. Da. I na kraju si pozvao na putovanje, bilo tu više influencera, to sve tamo ovo ono. I, ovaj, i kad ste išli na put zajedno, ti se vraćaš i kažeš, brate, ne bi verovao što se desilo. Kao, brate, baš mi se ono dopalo, baš je cool lik. I on je prvi bio u fazonu, brate, a Una, nemam pojma, kao, kažu da je do jaja, ali nemam pojma, ono, riba deluje baš ono zlo. Na, sve ovo smo pričali upravo prvi utisak koji su svi imali od tebe na početku, što je, mislim... A meni je drago vaše... što odajem takav utisak, tako da mi imaš, ne smeta. Imaš defense, dobro. Da, naš, nema svako muda da mi priđe i to da, mi je cool. Onda znam da neko kad mi je prišao u startu ima jedan poen, naš. Tako je. I on mi kaže, brate, ne vjerujem kao baš mi se dopalo ono, ali kao to ćuti. I tad niko nije to znao, ništa bi fazao, ne znam gde će ide. Pa da, ispuštovo si me, nisi pričao nikom. Niko nije znao to, da. Pa, brate, meni stoli ljudi svaki dan ljudi pričaju sve. Kad bi pričao svima sve, brate moj... Frizer, brate, nema šta, da, ne znam. Da, Alapača, klasič. Ali ne, ja slušam sve baš... Ima ona, nikad ne diraj frizera i... Biće loše, ali... Nikad ne diraj frizera i kuru. U kuru ne znaš ko je jebe frizeru, ne znaš koga šiša. Tako je, to ti je tako to. Tako da... Ođa sam kuru... Sad si ga uporedio. Pa ne, to ti je stvarno tako... Ne. Hvala ti, brate, ja i kurve. Ali znaš šta ja mislim? Ja mislim da je ljudima ova veza bila najneočekivanija veza. Možda. Ikad. Ikada na koja veza? Vas dvoje. Vas dvoje, brate. Što? Crnogorac tvrdi ne, onako, ne može ništa. Ne. On, da vidi dva muškarca se poljubu u njegovom vidnom polju, ne bi moglo se dogodi u životu. Ne to. Ne u tom smislu, ne mislim u tom smislu. Prenje, prenje. Jeste li u startu takav? U startu? U startu si bio baš... Ti da mi učiš kako sam ja bio u startu... Pa znam kad sam pričao s tobom o tome. Ne, ja sam samo rekao, ja nisam za to, ali kad neko radi između sebe, dok god ne dođu ta dvojica i mene pipaju... Ja nisam mislio u tom smislu. Ali bio sam u zonu, bilo mi je teže u startu da to malo kapiram. Ja sam malo više ukapirao od kad sam s njom. Pa to si meni rekao. Ali nije bio problem da ih... Ja... Gledao sam, brate, bukvalno, brate. Odeš na rave, brate, vidiš svašta. Ja nisam video to u tom smislu. Ja nisam video u smislu kao mi što ih znamo. Ajde gledaj ljude izvana koji njih ne znaju privatno, koji ne znaju ovako. Sad odjednom Una koja bleje ovde, ona ima svoju stranu, ona radi ovde nešto, snima vide, radi, cima se YouTube. Ono, klasika, ono, Lux je desno, više gaming, jel tako si tad da, radio? Da. Gaming, streamovi, putovanja, tad si mnogo krenuo u putovanja. Jeste. I odjednom se ta dva sveta spoje, a baš su sa tačke A i tačke neke Ž. I oni se samo spoje. Znači, baš se spoje. I izgleda tako iz te neke... Brate, baš iz te perspektive ljudi kojih ne znaš, mnogo je kao, odakle ovo dvoje? Pa, brate... Možda, znaš šta ja mislim? Ljudi iz njenog, kao fanbase su bili, ko je ovaj? Iz tvog fanbase su bili, ko je ova? Znaš, možda nisu znali ljudi. To jest, to jest. Ko jebote, vidi njih dvoje, ko su oni? Evo, sad ću ti reći, brate, ti su, ja tebe znam koliko ima, 3-4 godine, družio se s Jankom i sad... Bili ste često i sa mnom i desi se nas trojica neđe zabodemo i oni mi samo kažu idemo blejmo sa tiktokerima, ajde. Ja samo kažem ne, idem Janko će streamam. I XY situacija, vi ste išli blejali s njom i meni dođe Janko, s kim ste bili, on mi kaže lupam ovaj. Branko, ja nikog od njih ne znam. Ti si uvijek bio u tom stvari. I nikog nisam ono, nisam sad toliko bio društven u tom momentu dok sam streamovao i onda odem u Egipat i upoznam je totalno random. Skroz drugačija priča. Baš zbog tog putovanja, jer eto to je moj neki džir. Nisam znao da je i njen, tu smo da smo se upoznali neđe u Beogradu, ne vjerujem da bi ikad završili u vezi. To da, tu smo 100 puta komentarisali. Jer, ono, razumiješ, ona je rodom iz Hrvatske, odrasla u Srbiji, ja iz Crne Gore i upoznali se u Egiptu. Ne, poenta je koliko znam. Država različitih ubačena u priču. A meni je to baš zato genijalno, jer, brate, sećam se i kad smo se blejali prije 3-4 godine, baš to što si pomenuo, ti si baš bio onaj lik, to sam ja volio pre kad sam igrao Counter, ono, ceo dane. Zabijem se u komp, ne gledam ništa, ne znam ko je ko, znači, normalno, bukvalno nisam znao najpopularnijeg youtubera na svetu, znaš, ono, igram igrice, to igram ovo. Evo njih dvojica, on i Janko su snimali za TikTok hardcore, ja dođem i pitam šta je TikTok. Da, sećam se kad smo došli, ono, niti sam ja znao, ja sam tad igrao Counter, dođem s njim i kao, šta je ovo, brate, aj, veruj mi, dođemo do tebe. Zbilja Panjkoviću, jel ti znaš kako je upao Michael u TikTok svijet?
Ajde objasni TikTok? Mi, čekaj da čujem. Debra, ja igram, influencer svi. Ja igram Counter, u tom momentu imam ugovor, semi pro igram Counter. I ono, malo je heavy situacija, raspada se ekipa, raspada se ugovor, isteko je taman godinu dvije. I svako malo blame, igrao sam po eventima ovako nekima, kad, ko gamescom ovo ono, igram sa youtuberima ovo ono i upadem u priču, igram sa svima na Discordu. Svi su u fazonu, ovaj lik šuri, ajde da igramo s njim i stalno me invajtuju da igramo. Ja i Janko samo zabodemo i blejimo svako večer do 6-7 ujutro na Discordu i sam igrao. Klasičan Janko dođi u Vranje. Da, u Vranju. Klasika lik. Ono, našao na njegovo, sklonio se u Vranje i bleji sa mnom do 7 ujutro i samo blejimo. Brate, sad ću da krenem da snimam, sad ću. A Michael koji je došao na 2 dana u Vranje i ostao već 3 godine u Beogradu. Kaže on meni, kaže mi Janko, veruj mi brate, koliko imaš para? Ja mu kažem, ma imam. Brate, blejimo 3-4 dana u Vranje, pa će se muvamo u BG. Znaš što je bilo? Ja došao u BG, trebao onda dođu u BG. Kaže, ajde ti ipak. Hvala. Kaže meni, dođi ti u BG, nađemo se u BG, uzimamo stan, uzećemo, ima drugar moj, Veljko što ima Hollywood Land, blejačemo kod njega u hotelu, par dana naćemo apartman. Janko kaže, brate, ajde ti ipak dođi za Vranje, ima autobus, pa ćemo smislimo ovde. Ja dolazim u Vranje i kaže, mami, ostaću 2-3 dana. Ja donio 3 majice. Ja blem u Vranju 35 dana. Sećam se da ste pukranke pare na kladionicu, da on pao ispred kladionici, ima snimak kako da ste pali, pada na led, Michael pada na led, Janko, lome se obojica jer su pukli sve pare, iznervirani da preskuče neki stepenik i saplete se jedan, ovaj trči za njim, saplete se drugi, polome se, još izgubili pare. Ja u 7 ujutro vatim. Ja sam živio tad, brate, u zgradu ispred tvog salona. Ono, to je bilo tamo, da njegov, da, sećam se. Janko će da uzme gajbo, brate, blizu mene. I na slike gajba, brutalna, misle njih dvica mogu zajedno kuliraju. Tipa 800 eura kirija, nije to sad kad je dignuta kirija. Da. Tad je to bilo vrh vrhova. 800 eura kirija. To je bilo BG na vodi kula sad, brate. Beograd na vodi lagano, one 3 glavne zgrade tad. Ušli u stan 17,5 kvadrata. Ovaj nema majicu da presvuče. Da, ja imam 3 majice i ranac. Ja rekao, bleču tu. Ja pitam mamu, bilo okay, da ostanem ja još 3-6 meseci. Pogledam, što ti radiš sa životom, brate? Treba si da se vratiš pre nedelju dana. Ne. Ali uglavnom, eto, poenta, brate, da znao sam iz te njihove priče, i za Unu, i za Vajva. Dobro, aj Vajva, ja sam upoznao kod tebe, ali Unu nisam nikad, da nisam otišao u Egipat, ne vjerujem da bismo se upoznali. A šta je bilo na kraju, vi skrenuli da putujete puno i da snimate, to bi mnogo dobro vaš kontent. Ja smo pričali o tome da hoćeš da preokreneš kontent malo u travel, to ja mislim da tebi to baš stoji. Pa, i sad si već u ozbiljnim državama bio na ozbiljnim destinacijama i mnogo si toga naučio. Pa, sam u posljednje godine dana, brate, tačnije, od kad smo nas dvoje zajedno smo obišli 16 država. Ne, seri. Koji mi najče po tvoje kom ste bili? Kao ceo experience. Ili imate neke priče, ono, rižične priče. Znaš šta je fora? Svako je putovanje za sebe posebno i na svako doživiš story time neki. Tipa, evo sad skoro ovo kad smo išli smo za godinu dana veze Dubai i Maldivi. Uzeli smo karte, hotel, sve isplanirali do detalja. Inače sam ja generalno lik koji kasni. I prvi put u životu završavamo u Dubaji 7 dana, treba da idemo na Maldive. To sam čuo. Idemo 4 sata ranije na aerodrom i blejimo 4 sata na aerodromu, došli smo prvi iz našeg aviona. Čekali da se otvori. Jel to ono s kartom? Da, letio u 2, mi došli u 11 u stvari, znači 3 sata čekamo. I u 10 do 2 se zatvara gate, mi u 8 do 2 skontamo da sjedimo na pogrešan gate. Tipa, ovdje smo mi je B31, a B31A je naš gate. I ne daju nam da uđemo na avion. Zašto? Pa zato što smo zakasnili 2 minuta, jebi ga Dubai, sve ti je po pravilima, ne postoje veze, ne postoji propuštanje. 2 minuta. 2 minuta, ali smo mi, ja konkretno, jer uvijek njoj govorim nemoj da me daviš kad neđe putujemo, ja sve završam i tako dalje, onda me ona samo prati. I ja sam vidio na karti da piše B31A i bio u fazonu, ok, idem da ga nađem, došao do B31 i ne vidim B31A. Stvarno je malo zavučeno, ali je bukvalno... Pored, bukvalno pored. U 40 metara kvadratnih jedno pored drugog. I ja ću gledam Partizan Real Madrid četvrtfinala. Digni malo majke, digni malo ovako. Zakucavaju trojke, on kasni na Maldive 2 sata. Jer tamo je ono vremenska zona, čini mi se da je naprijed, i kasnimo na avion. Dolazimo na gate 2 minute kasnije, ona nam kaže ne možete, sad su svi otišli i ja krećem tu, da patetika, ono, ali molim vas, sve sam pare potrošio, nemaš čime da se vrati, ja moram da odem na Maldive, i kao žena stvarno me ne zanima. Ja kao opet, i ona kao protokol je protokol, doviđenje, idi provjeri tamo. Pritom što inače avion nije odleteo još, nego ima autobus koji te vozi i otišao je taj autobus. To je boarding, znači boarding, na boarding ste kasnije. I ja pitam ženu, nema veze, ona kaže otišao je bus kao. I ja kažem trčat ćemo i ona me samo pogledala. Koji su to smradovi? Kaže idi na informacije i mi odemo na informacije i ti sad
ovaj, na aerodromu u Dubaju imaš jedino da letiš sa Emiratima. Mi smo rezervisali tipa Fly Dubai i kao, jel ima slobodnih letova za Maldive, imate ujutru u 6. Ono, 2. Jarko, dobra, ima krčmatići. Koliko je karta? Skoro 2000 eura. To sam u jednom smjeru dodajemo nas dvoje. Ujebem ti se. A mi već platili avionske karte za sve ovo ukupno 2000, kapiraš? I sreća, a ja ne koristim karticu, ono, imam kripto i keš i 2 ujutro je, šta sada radim, kaže nam čovjek, imate online da uzmete. Una nije ponijela svoju karticu. Naravno. I brate, ja zovem druga, Vajsa, mog brata, koji je u klubu u Splitu, koji se cima, ide iz kluba kući, ja mu šaljem kripto, on prebaca, jer u Hrvatskoj da, možeš na Binance da prebaciš par kripto na karticu. Da, da, da. Uzima nam avionsku kartu i mi rezervišemo let flight by brata, u 7 ujutro sa Flexijem. Judista. Ne, ne, i judista i vica, ali se vici istimo iz kluba do vam. Bravo. I sretamo Flexije i idemo s njim zajedno na Maldive. I onda tipo Egipat kad smo bili, tad kad smo se upoznali, imaš turu od Hurgade do Kaira da ideš busom. 9 sati. 9 sati i 9 sati nazad, a u Kairu si 5 sati. I mi ono fazono, brate, ko će da se cima, tako ajmo da uzmemo avion, karta $100, povratna. I blejimo, spavamo ispred piramida, što smo ju radili. S tim da su ekipa što je bila s nama rezervisali karte za Unu i Janu. I povratak je trebao da bude nama šutr ujutru u 10, misleći da je njihov tad, a njihov bio fazon šutr ujutru u 7 ujutru. I dolaze njih dvije s nama u 10, mi se check-inujemo, kasnimo na avion, dajem ja, daje Suril, Jimmy koji je već bio, svi dajemo kartu, prolazimo i samo njih dvije zustavljene. A stoje ovako i ništa ne progovaraju, samo kao nama ne daju. I ako šta ne daju, du. I ja tu kreći, moli, puštite ih, djevojke su same da ne ostanu ođe, vamo, tamo. I jedva nam daju da kupimo, kao popunjen avion, ali učinit ćemo vam uslugu da kupite dvije karte. A vi ću platiti za avion sve, pa se prodati. Ali znaš što mi nervira? Nervira me, izvini. Znači, te boarding ribe što rade na boarding shelteru... A to je procedura, jebi ga, brate. Ma ne, nije, veri mi, nije procedura. Znači, to je samo kompleks. Ja ću sad ispričati situaciju, ja i Panjkila smo održavali. Reši boarding ribe. Beži bre u kurac, vi iz boardinga. Znači, ja i Panjkila, pretprošle godine, ja mislim... Tek da smo bili. Mi smo odlučili, idemo i na exit, i na ultru. I na zrče. Idemo na svo troje. Da, i to u 7 sati. A ne, znači, exit je prva dva dana, ultra druga dva dana, pa idemo na zrče. Šta mi radimo? Moramo da se check-outujemo u Novom Sadu u 3-4 ujutru, da sedemo na kola, da stignemo u 5:30. To je baš duga priča. Ne, brzo ću ja to. Da stignemo u 5:30, da stignemo u 5:30 na aerodrom, da sedemo na avion, da stignemo u Split, moja kola, idemo do Splita. Sve smo sjebali u suštini i kasnimo on, na avion. Ne, on, dobro, check-out. Hoću ceo story time da ispričam jednom baš ceo dugo. Ne. Ceo story time je slupao si kola, jedva smo stigli na avion, ali riba ispoštovala iz boardinga. Rekle, ajde, još jedan autobus, nas 5-6 je ušlo u taj boarding, svi što su kašli. Što onda jebem ti boarding? Pa, ne, jebem ti ceo boarding. Ali sad ću da ti kažem. A ovo što radi, respekt, poviža boarding. Nisi me puštio da dovršim. Tu u Egiptu, kad je bilo to, rekli su nam fazonu kao, učinit ćemo uslugu, daćemo vam neka mjesta u avionu za njih dvije i mi sad platili karte i ulazimo u avion, avion prazan. Da, fazon leti nas 13. Ali... Veliki pozdrav za aerodrom Nikola Tesla u Beogradu i za čitavu ekipu iz Air Srbije, zato što su najveće legende. Bilo kad da smo kasnili, da ovo, da ono, uvijek nam pomognu, uvijek nas, ne sam da neko shvati pogrešno, ne sprovode nas niđe, ali proguraju. Nas ispoštuju. Nije, nego ispoštuju nas, znaju da smo u žurbi ili tako nešto. I još jedan mini story time, kratki, jel znate da ako idete van Balkana treba vam pasoš? Logično. Mislim, svoje države... Meni ne treba, imamo ove ozbiljne pasoše. Avionom kad ideš, svako će treba. Ne treba ti ako ideš u Crnu Goru ili u Bosnu, možeš slično. A bilo gdje drugo da ideš, treba ti pasoš. I su vas vada bez pasoša. Imali mi neku saradnju sa turskom ambasadom. Ođe u Srbiji i sad treba da letimo u Erzurum. Ski centar neki u Turskoj. Janko ide sa mnom. I 7:30 ujutro let je u... 15 do 8, kad snimo. Da upademo u probleme sad. Zovu nas. Čuti. Slušaj. Ambasada. Zovu nas, mi kao evo, stvarno gužva na autoputu, 7:30 ujutro, nikad veća. Baš pic, ono, ljudi idu na posao šta god, mi dolazimo na aerodrom, taman stigli. Kaže Janko, brate, ja mogu slično tamo. Jarko, šta? Ja mogu slično u Tursku. On je najluđi, 100%, brate. To je rekulik. Slušaj. Mogu sa ličnom u Tursku. Ja rekao, prenkoješ me, brate. A ima srpski pasoš. Ja rekao, prenkoješ me, brate, nemoj me zajebavati. Pa šta mogu, jeli? Ja kapiram, on ozbiljan. Jerko, imaš pasoš? Nemam, brate. Čekaj, vi ste već na aerodromu. I stikli. Šedimo u taksi, treba da izađemo. Ne može nikto. I taksista nas vrati.
duga priča, uglavnom uspjeli smo da stignemo, ali ima Janko tako... Isportovali. S Jankom su mi najluđa putovanja, iskreno. Jel što je kislom da je Janko, da ste bili baš... Da, da, šta, on je lik. Da, prvi put, da, kad, je letio, prvi put kad je letio avionom, mu je bio sa mnom, išli smo za Crnu Goru i sad ono šijeli, kažu svežite pojas, mi ste vezali pojas, spremite se, treba poletimo, i on će do prozora, ja vamo i samo kaže... Brate, kako da otvorim ovaj prozor? U avionu? Yes, alo, u avionu, dobro, čekaj. Dobro, dobro, jebim. Šta dobro, brate, šta dobro u avionu otvara prozor? Ja sam odim na TikTok, taj video je baš bilo noći. Ne, lik je svoj najjača glava na svijetu. Ubjedljivo najjača glava. Ne postoji. Evo sad u Španiji. Ide, vozi ona jedan trotinet, Janko i ja na drugi, ja treći. I ja najsporiji, brate, posljednji od njih. I sad vozimo se Madridom i ti moraš se voziš po ulici kao da si... Vozilo, auto, da, da. Ne možeš trotoarom. Samo po propisima, to je to. Ali stvarno Madrid nekako energija, brate, grada. Indija, opušteno. Su, ne, ne, ljudi su mnogo cool, ali ima svuda pojedinaca. I sad prolaze Janko i Jana i ja ne znam da se Janko zaleti u neku ženu sa kerom. I ona mu pušta ovako kera. Brate, kao bacaš Pokemon loptu, ovako pušta kera na povodac da napravi prepreku. Haos. I Janko se izmakne, ja sad to ne znam, ja mnogo kasnije mi prođe ja Una. Ja to vidim, ja zaobiđem i babu i Una trafik. Una zaobiđe i sad ja idem trotinetom i tamo daje gaz da ih stignem. I samo baba ovako. Neka. I ja ili ker, ko će da preživi? Jedva ukoči. Samo što me nije nabolo, ovako mi prilazi. Ne smiješ to, ono na španskom mi sam pričal kapira, ne smiješ to. Da je suma smjerna crvnu zere, doma. Jedan džet sa strane, njih pet. Ja ne znam šta se desilo, u stvari ne znam da si Janko u nju zaletio i samo mi on sa druge strane ulice ovako maše i smije mi se. Majko se napio, prostite ovo malo. Nisam, nisam. Jel, na šta je fora? On mi je otkrio... Kada ćeš psa da dovedeš? On mi je otkrio... Je, daj nam kucu! Kupili ste psa! I to ste ga danas. Kupili, to moramo da ispričamo, čekaj. Lux mi je otkrio mnogo veliki trik. Joj! Pa nemoj tako da... Burkela skini, Jones, skini mu to. Oh, evo ga peking. Ne, kakav je? Kako se zove? Čekamo ga već sad trebna. Kaži ga taki, kao taj gas. Joj, vidimo i nonje debele. Kakaši koja se Bojović. Meni ispovraćao. Če, kako se zove? Kakaši Bojović. Kakaši se zove. Daj pazi, mi. Inače, ovaj, što se tiče francuskih buldoga... Digni ga malo za kameru da ga vide. Za glavi su mnogo. Burad. Možda obličiš, Dario. Je li to Frenchi oni? Jesu? Da, da, da. Ispoštujem. Vidi me. E, ovako je sedeo na meni i ovako mi povraća u ruku. O, to je baš bilo slavno. Naš prijatelj Mario drži odgajivačnicu mnogo dobro za buldoge i sad rekao mi da se prvi put desilo. Uglavnom, jedno leglo njih, familija mala njih šest, bili su dvije, tri ženke i tri, četiri mužjaka i njega tutalo drugu su brat i sestra, bukvalno kad je bio star 20 dana, napali, posviđali su se i ogrebali su mu oko i sad na ovo jedno oko ne može skroz da vidi i... Ne možeš ti kao vlasnik odgajivačnice da prodaš tako psa i pozva nas i da pita da li bi mogli da nađemo nekog da ga udomi, jeli? A obzirom da imamo puno, imamo i pomeranca i uzeli smo dva buldoga već od njega, nisam očekivao da ću da uzmem psa, ali kad sam vidio sliku, brate, i ono kad sam čuo što nam se desilo, nisam mogao da ga prepuštim kod nekog druga. Tako da sam mu dao ime to zbog oka Kakaši, jer sam kao rusta. Bravo, baš da. Samo sam bio u fazonu, brate, kad mu se već to desilo ko malo, on će da ima najjači život mogući. I sad odmah da mu sredim pasuš i da bude prvi buldog što je obišao čitav svijet. Gdje sledeće neko putovanje? Brate... Hoćemo ići na ono što si me pitao? Čekaj, zašto sam te ja pitao, brate? 3. novembra. Da, ili ideš? Ja hoću da idem. Jel hoćeš? Ja hoću sam. Ajde, ali mora da tubaciš što prije. Mora da tubaciš što prije. Jeste rekao, hoću, možeš što god. Potvrdi ga. Pazi, nemoj pričat gdje, zato što sad sam bio platio i avionsku kartu i hotel za Filipine. Dobro. I onda sam trebao posle toga da idem u Dubai nedelju dana. I prvi put, eto, za ne znam koliko, 30-40 putovanja što sam do sada odradio, mi se desilo, brate, budim se dan pred putovanje i kao da me neko kolje, ne želim da idem. Jednostavno ne želim da idem, plus me stisle obaveze neke oko streamova i sponzora. I znaš kad imaš neki osjećaj, nešto ne želim, a sve si platio i zovem lutajućeg, s njim sam trebao da idem svjetsko prvenstvo u košarci, basket, ja to ono živim za to, brate, sanjosko klinac, da gledam Ameriku, imam bi igrač uživo. I brate, samo otkažem dan pred. I prvi put sam uradio, prije mjesec dana, dođem i objavim story i kažem, e, idem tad. Daleko je, za mjesec, dva i kao, svima. Idem tu i tu, a inače se, treba da idem na putovanje, tek kad odem objavim, evo, otišao sam na putovanje. Tako sam rekao, neću više da pričam, ali ide brzo, jako brzo, čak već za nedjelju i po dana jedno, pa oktobar drugo, pa novembar treći.
Meni je prelepo, brate. Prvo, drago mi zbog tebe, jer ti si krenuo, ti streamaš već godina unazad mnogo. I toliko mi je lepo, sad si našao i srodnu dušu i sve, imaš partnera s kojim ćeš to sve da doživiš. Taman je... Tamo si pogodio moment, brate. Majko se cirno. Ne, ja, no, ne, nisam se cirno. Puklo ga, te nije, ali ga zanjao. Ne, nisam se cirno, nego, brate, znam Luksa mnogo. Dobro, dobro, Majko. Usro se. Nisam se usro. Morat ću mi se reći polo. Ja znam i Luksa mnogo, znam Unu malo manje od toga, ali, brate, ti kad si gamer, kad ti je karijera, samo da streamuješ, znaš kakav je to život. Pa da, tebi se ne radi ništa drugo osim toga. Da budeš streamer, brate. I sad kad mu se dogodilo ovo, ti si pogodio, tebi je ono, prelep ti je život i zato mi je samo mnogo drago, zbog tog momenta. Pa jeste, nemoš ti sad lupam, hoćeš da igraš GTA svaki dan 12 sati i kao da obiđeš čitav svijet. Nemoguće je. Jer ti u streamu moraš budeš tu svaki dan, brate. To isto da bi održao publiku, da bi držao stvar kako treba ko se stavio. Da izgubiš malo dodir s realnoću, brate, živiš u tom virtualnom svetu. Dobro, to te i loži što je najgore. Znaš kako, mene je ložilo to dok je bila korona, brate. Ali posle... Bila korona, ja jedini držim server, niko ne izlazi napolje, svi su na GTA. Jedino znaš, tu sam. Mogu i da budu, brate. A ja, brate, sad mi dune, probudim se nervozan, rekao, sad ću da spavam sebi tenki da idem da gazim ljude. Pa jutro hoću se probudim se, srećem, davam svima pare. Znaš, ono, kad držiš server, a korona, svi su kod tebe, žive u toj simulaciji, ti određuješ pravila. To je prejako, to je baš dobro. Znaš, to tebe da pitam, pričali smo bili o tome da si krenuo da snimaš 2019. Da. I to je bilo totalno, mislim, dakle želja snimaš, što da snimaš TikTok, kao šta ti to radila sam u klubu ko hostesa i bila svako, svako večer bila full sređena. I da, mislim da se ti ja susretali, a tad se nismo znali. Moguće. Ja, gdje si ti radila ko hostesa? Ja, ti si se meni javio, mi smo se dopisivali, znaš od kad. Stvarno? Da. Ja to ni ne znam, majke mi. Ovo je, vraćaj. Pre nego što Ukiku postelo, dobre. Stvarno? Da, pa kad smo se zapratili, ja ušla u chat, ja uvijek uđem da vidim da li imam chat s nekim. Majke da se našokiram, ja nađi, mislim, ako ne brišaš poruku, imam ja poruku. Ne brišam poruku. Odgovorio si mi na neki story za seriju, koja je to serija, nešto smo kratko oko te serije. Neka naša, naći, bukvalno, evo sad ću ti naći preporu. Ja se sjećam tvoje ere kad si snimala Ispod zavese, Buraz. Da. Šta? Koji i kada snimamo WC-u, moj jubilarni WC, ono... WC i zavesa. Da, imala znači, zavesa, sam, to brate, mi je bila ona... pozadina kad sam živjela s Kevom. Brate, okej, okay, a radila si kako ste su, gde? U svuda, baš. Baš što to? Svuda. Koji ste godiš? Čak sam, 2000 to. Dobro, i što kreće time svojiš? Pa, zato što sam izlazila, stalno sam izlazila, bilo u zona i kad već izlazim da idu uzem neke pare od tog kluba, jebe u mater. Da, ja, gde si bila sve? Joj, svuda sam radila. Radila sam na... Hot mesu na... ne znam kako se zove klub pored komiteta. Neki gde su bukvalno samo bile, nije kao splav, kao žurke, nego tipa firme su pravile zabave. A, znam. I ja stojim na vratima. Stoji, gotovo, ne. A, znam koje. Kod... Iste stakleni, ono pored ovih velikih, samo, je, samo nije klub, nego je kao sala za prostor. I onda... Radila se tu jer stojala da imam svoje, ono da ne tražim mami pare, tad kad sam bila klinka, nego da imam svoje ono, pare za glupost, za garderobu i to. Smo malo neprijatna situacija neka. Pa i malo ih. Mislim, neprijatna situacija, ono tipa prolaze, pa te kao da te pomere, pa te uhvate za strug, znaš, kao nema potreba, ali ja tu ne mogu da dođem i da ga nabudem u glavu, razumeš? Da, ali to je baš retardirano. I onda kao jebi ga, tako neki debili. Svi te gledajte Magla kako im uništa. Ja sam se sad pogledao u gledalo i bio po zonu. A što si ti pio, bre? Ma pijem, brate, od... 5 ujutro. Ja sam se sad pogledao i rekao, ma brate, lagan si. Zvani, mogu da pijem u bazen na zrče 7 dana i da ne izađem iz bazena. Sećaš toga? Bura, znam. Znači, ček, evo, izvini što sam ti prekinuo priču, vratit ćemo se na nju, ali ja sad nikad neću zaboraviti. To je prošle godine smo bili na Balkan Way festivalu na Zrču. I bili smo u tim kućicama na, u glampingu tom kao nekom rezortu. Kao znaš se pojenta? Čekaj. Gde smo snimali, brate, zapravo podcast ovaj prošli, koji ste gledali prošlo dva zapravo. I skapirali smo da je stvar zapravo presmešna iz kog razloga smo imali te kućice s bazenima i sad mi smo bili u toj jednoj, a to smo bili Michael, ja, Andrija, ne znam koja je naša neka ekipa, Kosta i ostali, bili ste vi, Adam i ne znam koja je bio s vama i sve u svemu, svako ima svoj bazenčić i mi idemo na plažu, idemo sve i Michael je proveo možda više od 30 sati u tom istom bazenu, nije izašao, izađe samo da piše i to preko bazena u travi. Ko je u bazen, bre? U bazenu si pišao.
Ili što sada se cimo, brate. Slušaj, gdje se kupo. Slušaj, ovo jebem ti sve. A svi posle go. Skaču u baze na glavu. Mi smo, slušao, mi toga sećam. Znači, mi se budimo, ti ostaješ cijelo večer sa Delićem na, na afterima. Dobro, to zvuči krivo, brate. Ne, samo izbravi rečenicu, brate. Ne, ne, sačekaj sad, nemoj da krivi. Švajcarcima moj pozdrav. Tako se desilo, brate. Slušaj, ja se budim, u jedan popodne smo preubijeni, ono vruće, nenormalno. Kosta koji spava na terasi ispred i mi ustajemo i Michael ušao u bazen. Od momenta kad je ušao u bazen, on izašao jednom nije. Znači, hrana stiže u bazen, nekomu donese kad naručimo hranu. Piće u bazen, hladi u bazenu, led u bazen, sve u bazenu. Tebra, ja sam imao taktiku. Slušaj, molim te, ja sam u dva popodne izašao, otišli smo na plažu, normalan dan, zjebavali se, išli na dnevnu žurku. Išli na dnevnu žurku, išli do Novalje da jedemo u drugi grad. Vraćamo se, šest popodne, okej, okay, kapra, Michael je sigurno izašao. Imam te slike, nadam se da ću naći, imam i klip. Mi dolazimo, odjednom 25 ljudi na našoj gajbi. Otključane sve sobe, sve pare nam stoje, pasoš i ludilo. Ulaz, izlaze ljudi. Michael Bulic kura. To su sve naša ekipa, neki ljudi koje znamo i njihovi neki prijatelji. Ali opet, reko, šta je bro? 20 ljudi na gajbi. I Michael kao dadu jaja, ovo ono, i sedi i ne izlazi iz bazena. Sa ljudima baca pet ovako i blej i pije votku sve vreme. Ceo taj dan i onda cijelu noć sati, u razeru. Oni sve, izašli. God smo izašli iz sobe i tačno nama ovako izađemo iz kućice. Da, da, bilo da, da, vaša kuća ođe. I ja i Una izlazim. Ne čuješ se, nemaš mikrofon. Ja i Una izađem i samo se okrenemo lijevo. Michael u bazenu. Samo u bazenu. Bio je 30 sati u bazenu. Cijelu žurku je propustio. Ljudi se rvali tu na toj travi. A ja sam bio u fazonu. Kosta, naš drugar, ajde se rvamo malo da me stegne stomak da se ispeglam da mogu nazad. Da može se vratiti. Ja i on se nešto rvamo, ispeglam se i ja se vratim. Ajmo lak. Grote, imam i snimak, izbacali su se ispred na travi, rvali i on kao, sad sam da ja otišao da pegla i vratio se u bazen kao sad ja sam ja. Ja sam čekao da me krene ono, popio sam brate cisternu, razumeš? Daj ne, da me dirne brate više u tu jetru, da izbacim da mogu da se vratim brate. I Kosta me dirnuo, brate, u bubreg. Ja izbacio slezenu, vratio se u bazen i lagano na škrge idemo. Mnogo jako bilo to zrće. To je bilo, ja mislim, remarko. Znači, ne može da se ne ponovi. Ovo je bilo dobro. Vi niste bili samo, bilo je ovo dobro baš. Meni je bilo ne, bilo ne dobro, ali ono mi je bilo ne ponovi. A što je prvi put? Prvi put uvijek sve specifično. Naravno. Kad je prvi put. A, zato i prvi put. A to jedno čekam da idemo od trećeg. Ne znam da idemo, ali jedno čekam da idemo zajedno. Znači, ti si definitivno siguran. Miriam, posto, rekao sam ti. To je to, pišimo odmah. Dogovorit ćemo sve, što da ne. Kako da ti sve jebem ja, znaš ti, dečko. Kako će da bude, a brate, kako ti nisam ja vidio. Da. Imam šišanje šutra. Ali da mogu, brate, ovo. Da, voli Dario to. E, ali na šta mi najzanimljivije sad kad sam, pošto imamo malo neke podatke ovdje o tebi, i čitam i ovako gledam, reko, brate, baš ti ono ne ide uz ličnost, ali kad razmislim i ide, brate. Ti si bila Vukovac. Da. Kako to... Išla na takmičenja iz hemije, biologije... Ali ne znam ko je Vukarodić, brate, to je fora! Što je Vukovac, te bre? To znači kad... Dobro, kod nas ti u Crnogoru Vukovac zovu Luča. Luča? Luča, diploma. Šta je to? To ti je kada imaš svake godine prosek 5.0. To ti je kao najbolji... Dobro, pritom sam išla u jednu od težih škola u Beogradu, baš. Koji si ti škola išla? Ivo Andrić, Dešarki. Jeste, da, to je teška škola. To je, ja mislim, druga najteža u cijelom Beogradu osnovna. Baš sam umirala, ja sam umirala od učenja u osnovnoj. A u srednji, ti išla u srednju? 12. gimnazija. Evo moj čale išla. Tu nisam bila Vukovac, ali sam bila odlična. Nema mi taj naziv. Ne znam, mi to nismo imali. Pečat? Brate, kako štambilj, znaš, kako je pusti me. Kako se pečat? Tebra, ja sam bio u fazonu ovi što će da idu dalje u srednju. Ja, pa vi znate moju srednju kako školu i svi znaju moju srednju školu ovdje. Ja. Kako se kaže pečat? Štambilj. Šta je štambilj, bajo? I ti se smeš, Vukovac. Kjerim životinja. Michael hoće da ga izbace iz Srbije. Oh, dobro. Vukovac. Sad sam imao sranje u Hrvatskoj. Nek me ostave bar ovdje, ajde. Jebi ga, brate. A što je najče, meni je to baš bilo logično kad smo se nas dvoje... Daj, ove pečurkice izgleda. Kad smo se nas dvoje tek upoznali, kad mi ona rekla da je bila Vukovac, to mi je baš bilo logično. Stvarno? Da, nakon prvog momenta. Nikom, brate, ja i kad sam išla u školu, meni su ljudi bili u šoku. Pa nije nelogično, samo može da... Samo izgledam kao neko koji je jedva završio školu. Pa ne, izgleda neko koji je buntovnik, boli ga kurac za školu. Pa da, ali bila sam, ne znam kako sam mu postizala. Što ne? Reci mi jednu stvar, kada si počeo se tetoviraš? Sa 15 sam uradila prvu tetovaž. Ko ti je to uradio? Neka random riba. Brate, Šapa ima naš duju sa 12 uradit prvu tetovažu. A ti, brate, ti imaš tetovaž? Nijedno, a? Nijedno. Moj brat, nemam ni ja ništa. Kako nemaš? Kako nemaš? Šta si sad rekao? Vidi ga, sad si zajebao, sad si se zajebao. Koje su šanse da nemaš ni jednu? Abnormalno malo. Šanse imam.
A ja koji gledam ovako. A zaboravio sam, zaboravio sam. Ja znam da će za 7-8 godina biti manje ljudi koji sita, nemaju tetovaža. Sita, brate, pa je zaboravio. Sprda vas, viš da nije normalno, kao nema im preko godina. Ček da vojaž izađe u WC-u, sad će dođe. Sad će dođe. Sad si rada s 15? Ovo zvezdicu. A šta je to? Koji ti je gas 15. godine? Šta da uradim? A ništa, ne, nego sam, mislim, ne znam da li je to samo kod mene u odeljenju, to jest bilo popularno. Generalno, kao svako ima neku svoju majliju, znaš, ili neku ogrlicu, nešto. Ja sam bila retard koji se gubi, ja sam bila u zonu, pa daj ti se to vjeram, ne mogu da izgubim. I a šta je onda moja majlija u pičku materinu? Ja dođem kod Keti, daj mi pištolj na ruku. Šta je tvoja majlija? Kako se kaže pečat? Ne, stvarno, kako se gleda? Ja zvala, opet štambilj, brate. Štambilj. Šta, kao šta? Žig, ne, ne, žig ili štambilj? Ne, štamb. Kao bolje štampa, žig, žig, ajde štamb, žig, žig je bolje. Zar nije žig ono kad žigo, te žigne nešto, brate? Pa žig kao pečat. Ne, žig, ne, žig okej, okay, jasno, žig može, da, žig da. Žig ili štambilj, brate? Ali štambilj je baš... Štambilj je kad si firmetina bajo, najjača firmetina... To je baš kriminal. Da si gneritata, brate, znaš. Uf, treba spavati. Štambije. Ote, Michael se mnogo napio, mi se dopadao. E, molim vas, napišite u komentarima, e, biste voli da Michael bude pijen, otkinut svaku epizodu, pa što lik popio. Aj, daj, daj flašu, molim te, samo viske, da vidi ljudi koliko je popio Michael. Isto kao što Mike Tyson, brate, u podcastima, ono, samo cijelu jede... Cijelu šaku pečuru. Njima, obupata ko će Michael, ljudi, samo pogledajte koliko je ostalo. Izmućke, izmućke malo, da vidite koliko je ostalo. Da, ispašće ostalo kriva ništa. Slika, brate, nemojte. Nemoj. Ja sam popio za dobrodošlicu. Proveselio se čovjek, ide na rođendan sad. E, idemo na rođendan sad posle ovog. Vrati. To će biti baš dobro. A gdje si ti saznao da sam ja bila Vukovac? Opa, imamo jake informacije o tebi. Buraz, išao sam u školu, pitao sam, brate, ono, na kabler, brate, možda mi kažete, molim vas. Dobar dan, nođi iz produkcije Voštkasta. E, evo, nešto, da skonti ljudi da ja zapravo nisam... Bolesna samo u zadnje tri godine od kad postojim na internetu, nego jako dugo kao. U osnovnoj školi me nastavnik biologije zvao krvoločna devojčica, zašto sam tako bila bolesna. Što si radila? Kako se zvao Drakula? Ne, slušaj, stalno sam ga zapitkivala tako nekim poremećenim slučajima, mene to sve tako zanimalo. Imali smo kao sajam nauke, ne znam je li to bilo kod vas u školi. I ja sam im radila neki, zvao se kao krvavi koktel, uglavnom doneli su mi dve tegle ovakve pune svinjske krvi. I... Ko ti je bre doneo to u osnovnu školu? To ima u biologiji, to ima u biologiji. Da, imaš koktel krv. Koji mešaš s jednom hemikalijom i nešto se pravi koktel od te krvi. Nemam pojma, zaboravila sex sam. Uglavnom, ja sam išla sa te dve tegle i pala mi je jedna, u njoj ima 2 litra. Znači, to je ogromna tegla puna krvi. I ja sam cela bila krvava, cela škola, ovako, cijel hol je bio krvav i on me samo video ovako i od tada me zvao krvava devojčica. A sad ti stojiš, to nema. Znači, to je toliko pogrešno, brate. Zamisli, dobiješ i kao procuriti kao krvava devojčica, buraz. Zapravo ima neka riba, to je se desilo, brate, izvali su je, nosila je bele pantalone i procurilo je, razumeš, jebi ga, devojčica, brate, izvali su je crveni moćni ranger, brate. Ona a baš. Da, moćni ranger. Ne može istina, ja sam bio te pantalone. Trust me, bro, sorry. Znaš tu foru sad, svi su TikTok komentari. Da, znam, brate. Ne, a ispričajte neko. Mi smo nešto... Istina, ja sam bio taj štambilj. Čorba. Čorba, kad je bio kod nas, je nešto pričao. Kaže, istina, ja sam bio jagnjetina. Ne može, brate, like, ubili su ga, brate. Daj nam neki, daj nam neki, neko do ja iskustvo s vašeg putovanja. Da, uhapsili su te u Crnoj Gori. To nam ja? Ja slušaj to ovo. Dolazimo taj dan mrtvi, ono, taj dan doputovali i nešto Lux mora da pozavršava. Prvo smo došli u Nikšić i on je, treba da ide neki rođendan, vamo tamo. Ja tu sedim sad kući, onako smorila se, umorna od puta i on još umoran išao na rođendan i dolazimo kod dvoje našeg brata omiljenog u hotelu Čanju i tu treba da budemo i on kao ajde ćemo da izlazimo večeras, a mi na pola koplja, nije nam dobro, mi kao ajde, mi izađemo, bude nam najjače na svetu i on onako se napio ludi kao struje kad se napije i kaže kao aj zovemo trubač, 5 ujutru sviće. U to je ono sa plaže, u da, to sam random. Vidio, da. I sad mi smo sprda, skaj, koliko zovemo, vas, ali kao... Četvoro. I sad mi svi mislimo nije ozbiljan lik. I on kao zove mi ja trubače, dobro, mi izlazimo, dolaze trubači. Kaže, sad ćete vidjeti, idu da se kupaju s nama. Ubaci lik njih u vodu, skine ih u gaće. Oni su se kupali s nama. Stvarno. I tu došlo 15 prijava, valjda, tako su nam rekli panduri. 15 ljudi prijavilo kao za uznemiravanje javnog reda i mira. I došlo, i to je dalje isto. Ne, ali highlight je, brate, što... Prijavilo je 15 ljudi, taj drug nam drži hotel u Čanj, pola Čanja njegovo. I prijavili gosti iz njegovog hotela, razumiješ? Na njegovoj plaži, razumiješ? Fora je, brate, što smo mi
trebali krenemo dan ranije ujutro za Crnu Goru. I ako Una krenut ćemo u 2, može. 5 posle podne krenut ćemo u 8 uveče, može. Krenuli u 4 ujutro. U 9 ujutro bili na Žabljak, zaspali u auto, budi na sunce, 1 posle podne. Izmoreni, uveče u 12 krenuli za Budvu. Ovaj, hoćemo da svratimo do Hajde, od izbio Vojo, pole ljeto Hajde. Kako ne? I brate, vraćamo se, ono, napili se i treba da idemo put Čanje, imaš 20 minuta vožnje i samo zvoni Maseo Plex, brate, ide traka, ludilo. I u sred tog tehna, kaže Vojo, zovem trubače. Na, no, mislim, pijan, brate, lupio. Sprda i mi na plažu kao došli, tamo se presvukli i sam tu. Kreće ludilo. I tu je krenuo, lele. I šutra sve novine. Evo si prijela, Murija. Došli su i kao, kao dajte dokument. Ispričaj kako si ti rekla, ona je najjača. Ja kad doću da mi stave lisice. Pa ja istina, vidno, ja vidno pripita. Istina, ja sam bio plaža. Ja sam bio moja. Ja sam bio pesak na plaži, brate, nemojte. Ja sam bila trvoba. Ne, šalu na stranu. I sad dolaze panduri, prvo su bili baš onako besni, a mi vidno pijani, znači ne da nismo se štrecnuli, nego nam smešno što dolaze. A ble, i govori nam, goli, dajte dokument. U gaćama, mokri. Svira kitom, brate, lik trubu, ono. Respekt. Brate, lete one pare po vodi, lik rodi, razumeš. Brate, majko, ljubite. Dobro, respekt, ajde. Da uzme pare, i sad on kaže, ajde, kao, kako je rekao, svirači, jel imate dokumente? Mi kao, nemojte njih da dirate, dobro, dajte vi dokumente. Ali mokri stoje. Ja, a oni ovako usrali se. Stali, ne znaju šta će sad. I pita kao, okri se k meni, kaže, vama gde su dokumenti, ja odavde govorim, mogu da trknem za 2 minuta. A on u šoku, šta mu govori? Znaš, ako imaš dokumente, zaustavite policija, znaš, si napravio sranje, rećeš da ih nemaš. Da. Ili ćeš se izvući da ih ne daš, jer će te zapisati, kapiraš? Da. Ono, a ne da trkneš, da se vratiš. A posebno ako ih nemaš, onda će stvarno reći da ih nemaš. A on ovako, mogu da trknem za 2 minuta, sam se ja vratila. Kako je, i ovaj policajac kao, pa trkni. Ja rekao, nemojte, sestra mi se porodila. A ja krenula da trknem. A kaže policajac, pa i meni se porodila, pa nisam trubača. Ej, a ja sam tu dodala, to se čuje u klipu, kao, pa što ono se ne pridružite. Kao, da, ono može. A to je najgori komentar ko može da baciš. Bura, za on jadan mora da radi, brate. Ono, nije, dobro su, ja bi ga prijel, brate, to je njegov posao i to je to. I čekaj, odmah smo se mislili. Pa ne, na kraju su rekli, ja u TikTokeri, kao, okej, okay, ti kuća. Do ja, dobro ste prošli. Teško isterati neke ljude, neke. Sećaš? Majko, sva, mogu vidjeti što ti iskreno malo. Uletilo je savršeno. E, sećaš kad smo bleli s Jankom, kad je došla neka random riba, kad nije htjela da izađe iz gajbe. Sećaš? Još sećam se te priče, meni ste sa ovom pričali ujutru. Ne, bra, ja ti neće zasmijeli ovo da pričam, brat. Ma gde, nećemo naš kali. Blipu imena, ali slušaj, slobodno pričajte svoje imena. Pa ni ova nije htjela da izađe iz gajbe. Ma ni jedna. Ne, ovo je skoro neka random se spava. Ova nije postala poznata. Jao, ona kad hoće da mi sjebe. Brate, ne osmijem to da pričam. Pričaj, brate. Pričaj o moje ime. Ništa nebitno, brate, bili smo na konzulat, nas 15, došlo mi društvo neko iz Crne Gore, i Michael, ja, Janko. I brate, baš luda noć, tu se priključile neke djevojke same. I jedan drug poveo 4 ribe, 5 riba. Ali jedna je ostala. Michael, živjeli tad u stanu neki dnev na 100 kvadrata. Baš ono, baš sad za after. Stana, brate. Baš za after stan. I stan? Kauč napravljen za 17 miliona ljudi, brate. Znaš kolika gajba? Baš ono. Ja sam ta pravi smo aftere. I brate, ovaj, sad, uf, ta sam u jedan ujutro smo došli, blejimo, Janko pali stream da kocka, ja kockam s tim. Pritom, on pali stream. Si, druže, normalno da pališ u momentu stream, valo. Pali stream, ovaj vamo, brate, ođe pušenje, ođe peglanje, ođe ovaj riga. Ma nije ni to, nego riba bleji u pozadini, gleda, ono, gleda mnogo ljudi stream. I svi su u zonu, gde otišla levo? A levo, brate, je bračna soba. Ona prelazi iz bračne sobe, vraća se bratić naš, ulazi u WC s desetim. I samo se vrti u krug. Šta ovo radi? Ona je došla na kameru, na kraju nešto radila. Nebitno, brate, trajao je after do 5 ujutro i svi živi otišli, samo ta riba ostala, a meni let u Ukrajinu u 9 ujutro. I ja hoću da otpavam makar 2 sata, razumiješ, putujem sutra čitav dan, ono. I brate, 5 ujutro, riba neće da ide, niko ne priča s njom. Beži. I meni Michael dolazi, brate, ova neće kući. Ja rekao, sad će. Ja rekao, izvini, mi moramo spavamo, ono. Pa šta? Ona sedi kao u ogrtaču. Da, u bademantelu. Bademantelu sedi nešto kao. Ja rekao, pa znaš kako, evo sad ćemo te zovnu taksi, stvarno ono, ja ujutro rano putujem. Ma ne idem ja. Kao,
i njih dvojica hoće da spavaju, imaju neke sastanke i kao... Ti ćeš meni da kažeš gdje ću ja da idem. Mrškući. A riba, zamisli riba. Riba koju si pokupio s plava. Ne, riba koju smo pokupili sa splava, nama trojici govori. Ideš kući. Bravo, pritom ribu nismo pokupili sa splava. Ona se... Random je došla. Ona se pokupila. Ona nama priča. Ne znate vi ko sam ja, ko je moj ujka, ko je moj tata. Čekaj, dođemo dotle, brate. Ja kao... Molim te, ide kući, stvarno ono, naše neprijatno je. I sad ona kreće mene se kurčući. Moj ujak, taj. Htjela da nam uzme nešto iz gajbe. I uzima moje Gucci naočare neke. Tad ja dobio na poklon, brate, od druga. On kaže, evo, ovo je samo moje. Ja ovako... Pa je li ujak zna da je voda ju jedan po jedan veće? Ja rekao, nije krstio mi to. Pa gde ne zna Ujkila? Ujkila ju zaposlio, brate, verovatno. Kako će ti seku majka na komadi po svojom podcastu? Nemoj to, čemu? Blekovač. Htio sam da kažem jedno ime, najbabi mnogo šira. Uglavno nije htjela da ide kući i ja uzimam telefon. Rekao, šta sad radim, šta da smislim? Ne isplati se da se svađaš s ribom, razumiješ? Popila je, brate, samo možda napraviš karambol. I ja stvarno uzimam, zovem policiju. I ova se javlja, rekao, dobar dan. Ti si fejkova nešto, sprdo si. Ne, stvarno sam zvao policiju. Rekao, dobar dan, taj ta adresa, djevojka neće da izađe iz stana. I ona se spakuje i gas. Ako ste me čuli, sam izađe iz stana i ode. Ne, ali riba je kao bila... Stvarno zvao policija. Čim je ona krenula da ustaje, ja prekinu. Usrala se, ali ona ispoštovala... 30% ljudi u tom stanu, a bilo je 20% ljudi. Ono, 20 ljudi. Znaš kao? Čekaj, ispoštovala je 30, ali je bilo 20% ljudi. Koliko je to ljudi? 30% ljudi na 20 ljudi je ispoštovala. Aha. Mi nismo u ti 30... Koliko je to 30... Pa šta, gde znam bre, ja nisam išao u školu bre. Ali ona, se sećaš, ja, Janko i Lux blejmo. Brate, daj burek, gladni smo, bili smo na stvar. Se sećaš? daj burek, daj nešto da jedemo. Ona ulazi s nama u taksi. A šta sam ja sad ovde? Nešto, krenu da Kenja, brate, riba. Brate, evo ti ga taksi, idi. Ali možeš realno na eks to da popiš? Beži, bre, upiču. A šta ti je tu? Pokazuju sve ne iza kamere, samo da znate. Ne mogu više. Burez, realno, ako popiš na eks, brate... Da, stvarno, brate, baš... Aj za kraj podcasta i završamo podcast. Ne, ona je u mojoj glavi žena. Realno next, realno next. Pitam se kako ti je prsten. Pa imamo tu neku metaforu, uskoro smo vereni. Kako da ti objasnim? Ajde, please. Ima ona prsten. Ja znam ko je kum sigurno. Na istoj ruci 8 mjeseci smo zajedno. Ja znam kuma, samo 100%. Kako? Nevojte. Ja znam kuma. Ti. Dobar drugar. Nebitno. A znam ja. Kako zove? Kao moj pas. Ne, kao moj pas. Anex, realno, ide gas. Da! Šta bre na X, brate? Pijem na X. Popi to sve, gati. Kosta bi popio to na X. Kosta bi popio to na X. Ti si barem tu, nemoj da me zajebaš. Popi, barem boli tu, kad si već popio bocu. Sjećaš koliko sam bio dobar dečko kad smo se upoznali? Šta se promenilo, brate? Šta si bio dobar dečko, išao ovako, skaka po ulicama, nekim snimao za TikTok nešto kako leti ka ptica, brate. Šta sam... Nemoj da me zajebaš. Bio onaj mali, kako se zove onaj mali što je pričao Aljkavušo? Ti znaš šta. Cojke, kad smo ga streljali, cojke. Bio je popularan neki lik. Streljali smo ja ga na stanici, da. Taj lik cojke, i non stop je govorio Aljkavušo. I sad mi je zaboja s nekim društvom iz Crne Gore, brzo ću. I drug prospe tu foru, Aljkavušo ili kako je već to išlo. I ja sad uđem i vidim tog lika i vidim 15 klipa. Je naš ono, cringy, ali ti smiješno. I ja pokazujem Majklu i Janku i mi krenuli, prolazimo kroz Beograd na vodi. I brate, stavimo na crveno. I okreće se Majkl, otvara prozor, kaže, evo ga, kako zove? Cojke. Evo ga, Cojke. I rekao, Cojke! I on kao, dođi vamo, dolazi ovako na prozor. I rekao, reci jednom, Aljkavušo. I ovaj kao, Aljkavušo. I mi samo gasi i odemo. A to su ta vremena pre tri godine. Morate biti nešto iskreno, nema se jutiš. Što si ofarbao kola kao cim, objasni mi. Što me ovde triggeruješ? Auto ti izgleda kao cim. Da bi cim imao našto da tražim pare za jedno pola godine. To je dobar odgovor! To je respekt! Respekt! E, bilo je dobro na Karmitu. Meni je bilo baš dobro. Baš. To je bilo puno dečeva. Veš kako mi je žao što nismo mogli duže dostati. Ajde da... Bilo je baš dobro. Posebno gore kad smo se popeli. Meni je najviše što ja nisam znao da idem na Karmitu.
To mi je highlight. Ja sam baš znala. Meni ona kaže idem da snimim nešto s Panjkovićem. Rekao sam ti imamo na Car Meet na krovu i sve ti objasnim. Ne, ona je samo... Ne, na što ona voli? Ona samo ako... Zona auto i onda se vrati da, i kao ja ti se ispričao ono, nemamo pojma što je. Ali bagir je objasnio, ja sam našao bagirom. Ka, ja sam došao malo posle toga, nisi imao dozvolu za bagir. Jesi imao dozvolu za bagir. Pa, ali ljudi, moram sad javno svima da vam priznam, ovaj, to sam lagao javnost, tako dalje, bagir je ipak rent. Nije uopšte... Nije AMG, a? Nije full oprema i to... S-line fake, a? Šalim se, nego sam gledao jučer podcast sa 40 minuta priča ta zlatna folija. Ne može, ja sam, hvala. Ja ću ostavim šućmurastu. Šućmurastu, što je to? Ja moraš, C-mobil ti je do jaja. Al tako? Ja se slažem. To je luksu bil, ali ako platiš, biđe što poželiš. Da, može. Ja, znaš što mene zanima? Mislim, ti znaš taj deo posla pre još 3-4 godine. Dobro. Koliko je lakše tada da zaradiš i sada? Brate, uvijek je jednako teško i uvijek je jednako lako, jer... Da li temelj ostaje temelje i danas? Ne, brate, prvo su ti, ako hoćeš zarađuješ Lupan sad sponzori, to ti je najviše veza i konekcije. Da. Lupan Panjković se bavi marketingom i on zna ljude iz ove firme, iz one firme, iz one firme i onako gotivi unu, on će ubaciti unu. Ili ti je, brate, jednostavno da si mega, mega jak, da imaš rič i tako dalje, ili samo da imaš mozak da praviš lovu i nemaš četvrto, brate. Uvijek je to bilo. Ali da se sad lakše prave pare, da, zato što... Jeste, jeste. Više ljudi... poznatije. E, ali pre si ti mogu od merča. Kad već pričamo o pravljenju para, vreme da svi zaradimo malo pare i ovo je možda naše gledalci malo, okej? Okay? Imamo segment, zove se Život je igra, powered by Max Bet. Imamo pet pitanja za vas, možemo igramo igru? Ajde. Okej. Okay. Mi postavljamo pet pitanja, okej? Okay? I za svako tačno pitanje koje vi odgovorite, gledalci dobiju 1000 free beta. Okej? Okay? Pošteno. Je li to okej? Okay? Može. Ovo je pitanje za Luksa. Koliko ono ima ljubimaca i kako se zovu? Ju. Ajmo. Ovako. Brate, ti sad, ako strešiš se... Ovi, ona ne zna, ona broj. Znam ja. Savice. Mojo i Haso, to su... Molim. To su gušteri. Dobro. Marta, Adam čekaj, stari. Stani, brate, zoveš gušter Mujo i Haso. Moj tata im je dao ime i obe su ženke, a zovu se Mujo i Haso. Jeste. Hasa. Ne, Mujo i Haso. Muja i Haso. Dakle, zbunit ćete me. Mujo i Haso, dva guštera. Dobro. Tri zmije. Marta, Adam i Zemunac. Adam. Da. Maša, Pomeranac. Kosta, Bulldog. Ovo je moj, ali reći ćemo i Kakaši i Bulldog. Slavica, Mačka i još jedna Mačka. Vi živite u životinskom carstvu. Bravo. To je Soma. Ne znam kako zove druga. Nabrao sam 35 životinja. Dovoljno je za Soma. Soma Dejera, Soma. Buraz, ako se ne svetiš kraj, Buraz, ona nisi nikakav dečko ako ne znaš kako druga mačka. Ajde da ja pitam ovo četvrto naše. Kako se druga mačka? Ne znam, stvarno, nisam... Sački sam se setim, ima baš čudno. Ona? Ne znam, nije ono, Buraz, kako se zove mačka. Ona? Znam. Nisi mi nikada... Stani, zbunjujete me. Gordana? Ne. Milica. Stani, čuti, ne govori nijedno ime. Gordana. Kako se već zove? Mene gledaš, nemam pojma, Buraz. Buraz, jadna mačka, Buraz, nema nije. Mikrofon, pričaj. Na M, mačka. Ne, nije, stani, moram sad da se setim. Ja rekao, napadam što ne znam i ona samo kaže, a kako se biše zove? To, ti si ga izvuku. Znaš kako mi je stao? Gledao, svi ste dobili 1000 free bet, svako kao Luna, ne znam. Znaš kako mi je stao mozak, stanite. Mirveta. Da, Mirveta. Kako? Jeste. Ti nisi normalna. Mirveta. Mirveta. Lele, Michael. Imamo sledeće pitanje. To može ti, Michael, da pitaš, što je četvrto, pitaj Unu. Da li Lux navija za Zvezdu ili Partizan što se tiče basketa? Za Partizan. Tačno, opa, bravo, se, bravo. Mislio sam da će sad da me namjesti i da kaže da navija za Zvijezdu. Zvezda le, ajde za Luxa, može? Na jedno može, dlake. Može. Sa kim su Denver Nuggets igrali u NBA Finals prošle godine? Ova sad, poslednja, sa Miami. Bravo. Tako je, moram smislimo dobro što ćemo raditi. Koliko je to imamo? Četiri? Ne, tri. Tri. Pravim vam pare, ljudi. Tako je. Gdje god je kocka, ja pravim pare. Čekaj, to je već 3000 free beta, tako? Da, 3000. Sad ćete, ti ćeš pitaš njega jedno pitanje, a on ćete piti jedno pitanje, vezano jedno za drugo. Za posljednje dva pitanja za 1000 free beta. Kao, nemate pitanja, pa da ja sad smislim. Znači, imamo pitanje, ali mnogo kreativnije da ti pitaš njega on tebe. Bilo šta ga. Šta vezano za mene pa da pogađa ili kao da. Pitanje rendo? Da, šta god tebi lakše. Imamo dva pitanja, ali mnogo više kulija, mislim da. Baš nemam ništa kreativno u životu. Bilo šta ga pitaj. Ajde ti prvi. Šta je štambilj?
Šta je štambilj bajo? Kjeri, a da nije pečat. Računa se. Aj sad ti nju, aj sad ložim, pite pravo pitanje. Zamis da si još ne računa. A ja ću tebe da pitam, da li znaš koje je Panjković godište? 99. Možeš pomoć prijatelja. 99. Stvarno? Ja sam izvesti 2000 to. Hoće neko naći moj godište na kraju ili ne? Buras 99. 99, 100%. Nije 98. 99. 5000, 5000. Idemo! Jel'o 5, Cikve? Jel'o 5 od 5? 5 od 5, idemo! Dvije ruke pod bajko. Hvala, hvala. Bravo. Ma sve, sve u malu. Sve u 11, 13. Sve. A ne može. Koji to mi ne igra, brate, na jel ti više voliš slatu ili igraš na roulette? Snake Arena. To je njeno. Ja ću igrati. To je sapa, ne, ali ne, čudo što ne je. Za stream, nego privatno. Privatno i na streamu, bilo kako šugaraš. Snake Arena. Propasan zbog nje, šalim se. Ali jesam. Ali volim. Znači, da ja. Šugaraš. Ja, koliko dugo snimamo? Bonanza, brate, još gore. I dovoljno da smo propuštili rođendan. Koliko je sati? Koliko je sati? Jano! Jano, sretan rođendan. Ajmo svi Jani. Jani je sad rođendan. Jani je rođendan prošao. Tako da mi idemo trenutno sad da pre 11 minuta. Pre 11 minuta. Idemo brzo svi na rođendan sad da bi ispoštovali drugaricu. A bacite subscribe na Voškes kanal, na Max Betov kanal. Zapratite nas na Instagramu i TikToku. Ostavite komentare i mi na Instagramu vadimo pobednike Free Betova. Hvala vam ljudi što ste došli. Idemo sa sledećim epizodom Voškesa. Oh yeah.